Dobar dan, poštovani gledaoci. Ja sam Ivana Ilijina. Vi pratite emisiju Posle ručka. Danas će naši cenjeni gosti podeliti svoje teške životne priče sa nama. Nekome ćemo pomoći možda u nečemu. Čućete jednu čudnu priču koju ste možda slušali i o kojoj ste možda čitali, ali danas ćete iz prve ruke od jedne naše cenjene gošće čuti o čudima sa kojima se ona susrela i kako je izašla iz najtežih životnih situacija. A današnja tema, kao što je rekla Ivana, jeste ko se plaši budućnosti i pričamo o svim onim situacijama i životnim pričama. A danas ćete životne priče ispričati naše gošće, a to je danas Đinović Živka. Teška životna priča, saznaćemo u emisiji. I mlada Aleksandra Novaković, prohodala posle ostroga. Dobrodošli. Sigurno ste čuli o čudima naših pravoslavnih svetinja kada se pomolimo nad nekih moštima koliko nam se neki problemi reši. Danas sa nama u studiju je devojka koja je posle posete ostrogu prohodala, ali prvo ćemo pogledati prilog o toj svetinji. Manastir Ostrog posećuju vernici iz svih delova sveta, sami ili u organizovanim grupama. Bogatstvo i lepota ovog manastira leže u činjenici da ga svetim smatraju sve tri veroispovesti. One dele isto uverenje da su mošti Svetog Vasilija Ostroškog čudotvorne za sve verujuće i duhovne ljude. Zna se za mnoge koji su se duhovno preobrazili nakon posete manastiru. Neki od njih napustili su raskalašan i neuredan život pošto su doživali prosvetljenje tokom sna u Ostrogu. Drugi su našli lek svoji telesnoj boljci pred moštima Svetog Vasilija Ostroškog. Nebrojni su i slučajevi vraćanja moći govora. Mnogi od isceljenih za čuvara svog doma i svog sveca, zaštitnika, kao i za svoju krsnu slavu, uzimaju Svetog Vasilija Ostroškog. U Crnoj Gori već 100 godina dobro se zna za nesmotrenu majku koja je kolevku sa bebom ostavila na bedemu iznad manastira. Nemirna beba prevrnula je drvenu kolevku koja je pala sa visine od preko 70 metara, ali iako se kolevka razbila u param parčat, beba je čudom ostala živa i potpuno nepovređena. Draga Aleksandra, volela bi da tvoju priču zbog nas i zbog naših gledalaca prosto počneš iz početka, od tvog rođenja, jer je to zapravo najteža, da kažemo, i početna tačka tvog kasnijeg života i borbe. Pre svega, dobar dan vama u studiju, dobar dan svih gledalacima Happy Televizije. Ja sam Aleksandra i ispričat ću svoju životnu priču danas. Rođena sam 4. februara 2000. godine u Beogradu, u kliničkom centru, u 8. mesecu trudnoće, prevremena trudnoća. Nažalost, nakon godinu dana dijagnostikovana mi je cerebralna paraliza, sasvim slučajno, gde doktori nisu znali prvo šta je. Čekaj, nakon godinu dana. Rođena si prevremena u 8. mesecu. U 8. mesecu sa 1,8 kg. Rođena sam, dakle, sve je bilo u redu. Ocena je bila 10 i sve, kao i svaka beba. Znači, nije bilo nikakvih komplikacija, ali nakon godinu dana, tek posle godinu dana, krenule su komplikacije gde nisam mogla da pomerim ruke, noge, vrat mi je bio spojen sa telom, prosto nisam mogla ni da sedim, ništa od toga. I onda su roditelji odlučili da me odvedu u Beograd na rutinsku kontrolu da provere šta nije u redu. Međutim, kada smo došli u Beograd, u Sokobansku, ja sam odmah zadržana sa svojom brakom na lečenju koje je trajalo punih 7 godina. Kući sam dolazila samo vikendom. Dakle, sve te dane mi smo vežbali, radili vežbe 3 puta dnevno. Ajde da se vratimo, ti se toga pretpostavljam ne sećaš, ali sigurno su ti roditelji pričali taj moment kada kažeš na rutinskoj kontroli. Znači, nekih problema je bilo u određenom mesecu. I onda su te roditelji odvoli. Šta su ti rekli? Kako su se oni susreli sa tvojom dijagnozom? Pa prosto, oni, prvo, kao što sam rekla, prvo nisu mogli da znaju šta je, ali prvi put se susreću sa tim. Dakle, vi vidite dete koje ne može da pomeri ni ruke ni noge. Dakle, nisam mogla da sedim, prosto su me samo držali u rukama i glava mi je padala. Nisam pričala ništa, onda su shvatili da nešto nije u redu, prosto da nisam kao sve ostale bebe bila. I odveli su me tamo i oni su posle pregleda rekli da je to u stvari oblik cerebralne paralize, blaži oblik, ali da jeste cerebralna paraliza. I kako je išao onda tvoj dalji tok lečenja? Moj dalji tok lečenja je išao tako što sam zadržana u Beogradu, u bolnici. Dakle, ostala sam sa svojom bakom jer su moja porodica morala da radi da bih ja mogla da se lečim.
Oni su me tamo zadržali i svakodnevne terapije i vežbe i logopedi i sve što je bilo potrebno da ja budem danas ovdje gdje jesam, ali je bilo jako naporno jer vi imate vežbe 3 puta dnevno. Dakle, ujutru, popodne i uveče. Uveče je radila moja baka sa mnom, samo da ne bi imali to slobodno vreme, da bi mogli da iskoristimo da budem što bolja i što stabilnija za život, u stvari. Koji je moment od koga se ti sećaš svoje situacije? Čega se prvog sećaš? Ja se sećam, evo najiskrenije, sa 2,5 godine, se sećam da sam ja odbijala rad sa terapeutima. Dakle, ja kada sam došla u ustanovu tu u Beogradu, ja se nisam osjećala da tamo pripadam. Nisam prosto osjetila empatiju i za mene je to bilo sve nepoznato. Koliko si tada imala kad si odbijala da radiš? 2,5 godine. Toga se sećaš? Da, toga se sećam i sećam se da sam plakala. To su slike koje mi se nikada neće izbrisati iz glave. Sećam se da sam plakala i da sam konstantno vrištala. Dakle, oni jesu radili sa mnom vežbe, ali ja sam odbijala i ja sam vrištala. I onda je se pojavila jedna goca, moj terapeut, koja mi je pružila svu ljubav majčinsku koja mi je tada trebala. I onda sam ja stekla poverenje u nju i od tada, verujte mi, da više nikada nisam zaplakala. Možete mi kažeš nešto i o tvoji porodici? Jel si ti prvo dete? Ne, ja sam srednja, imam stariju sestru i mlađeg brata Andreja. Ja sam srednje dete. Moj brat se rodio nakon 10 godina. Sestra je 97. godište. Dakle, ja sam srednja i nekako sam najborbenija, oni tako kažu. Roditelji su morali da rade kad si ti morala da ideš na terapiju. A šta znači blaži oblik cerebralne paralize? Šta si ti tada, mislim, koliko su ti pričali roditelji, šta si ti tada mogla? I koje su prognoze lekara bile tada u tom momentu? Cerebralna paraliza je kod mene diagnostikovana, dakle, leva noga i desna ruka. Kontra noga, kontra ruka. Tada su prognoze bile da ću ja hodati, ali da ću hodati na prstima. Da možda nikada neću moći sama da prohodam, da će mi uvijek trebati pomoć od porodice i od bliskih ljudi i da ću stalno morati da vežbam. Da ću ceo život morati da vežbam i da radim vežbe. Ali niko nije mogao ni da pretpostavi da ćemo doći do ovoga dok smo danas došli. Ko je bio jači u tom momentu, tvoj otac ili majka? Kako, jel neko od njih možda posustaje u toj životnoj borbi? Jel neko možda bio slabiji? Ja moram da kažem, evo ću prvi put danas izgovoriti da je moja majka najveći borac koji sam ja srela u svom životu. Nas dve nemamo tako jako blizak odnos da pričamo jedno drugo i koliko nam je teško, jer i ona zna da je u tom momentu meni bilo jako teško i onda ja nisam htjela s njom da pričam o tome, jer smatram da je svakoj majici najteže kada gleda svoje dete kako se bori za život i kako se u stvari muči u svo to vreme. Ali mogu da kažem da je sve to ona stoički podnala. Ali da su jedno drugom bili stvarno najveća podrška. I uopšte najveća moja podrška je moja sestra i moj brat i moja porodica i prijatelj. Ali si ipak majku istakla u svemu tome. A baka? Čija je majka? Baka je majka od mog tate. I to je žena koju ja volim najviše na svetu i niko nikada neće moći da se poredi sa njom zato što je ona meni posvetila svoj život. Aleksandra, kažeš u početku si odbijala da radiš sa terapeutima. Kako je to onda dalje išlo? Čega se onda sećaš? Ti tada u kontinuitetu koliko dugo bila u bolnici? Dugo sam bila u kontinuitetu 6,5 godina, ali kući sam dolazila vikendom. Dakle, porodica, mama dođe po mene petkom i vrati me nedeljom. U ponedeljak sam već morala da budem u stacionaru. Sjećam se da smo jako napredovali, da sam puno radila, zaista, ali sam također odbijala da pričam sa njima i da prosto komuniciram sa njima, jer je meni samo bilo bitno u tom da ja sam dete, ja ništa ne razumijem, ne znam šta me je snažilo u tom trenutku. Osjetila sam da sam u nekom dnu iz kojeg nemam izlaz prosto. Ali smo nekako i baka i ja verovale jedna u drugu i znale da će se sve jednog dana isplatiti. Ne se sećaš te sobe, baka je bila sa tobom i kad kažeš bila sam dete, ko je još bio sa vama u toj prostori? Se sećaš ostale dece? Da, sećam se, nekad je soba bila četvorokrevetna, nekad trokrevetna, ali smo svi bili, u toj sobi smo svi bili jedna velika porodica i svi smo bodrili jedne druge. Sećam se drugarice Nikoline koja je sada završila fakultet i ona je sada odrasla žena, ali sa njom sam provela najviše, sa njom sam provela 5 godina.
i jako smo se zbližile, izgubile smo kontakt nažalost, ali ono čega se sećam jeste da smo jedno drugo bile najveća podrška i da je ona meni bila inspiracija i motivacija i ja njoj. Tako da, mnogo lepe uspomene nosim iz te bolnice i mnogo velika prijateljstva nosim. Sad to kad pričaš kao zrela osoba, ali ja bih volela, jel si sama naglasila, bila sam dete. U tom momentu kad kažeš podrška, šta znači podršku ti malim, mladim godinama zapravo? Zagrljaj koji je tada mnogo palio. Zagrljaj i osjećaj da prosto, ja tada nisam mogla da znam da li će sve biti u redu. Ja sam tada samo plakala i ništa mi nije, apsolutno mi ništa nije bilo jasno. Nisam znala gde sam. Dakle, baka je pokušala da mi nadomesti svu tu ljubav koja mi je palila od svoje porodice, prvenstveno od svoje majke i verujte mi da je uspela u tome, ali zauvek ostane taj žal zato što ste izgubili 7 godina sa mamom kada vam je najviše trebalo. Toga si posle bila svesna. A kako si se fizički osjećala? Jel pamtiš to? Kažeš, osjećala si se kao da si u nekom potonuću. Kako si se ti izrazila? Kako si se fizički osjećala? Jako slabo. Jako slabo, ali sam imala jako veliku želju i borbenost da uspem. Dakle, to su jako ozbiljni bolovi. Verujte mi da se nekad i dan danas kada se prisjećam svega toga, jer sam napisala svoju knjigu, i dan danas kad se prisjećam svega toga ne bude mi dobro i pojave mi se neke slike, neke scene kojih nikada, prosto jednostavno ne želim da ih se sećam, ali nažalost su i dalje tu. Ja se izvinjam, ali ja bi ipak volila da podeliš sa nama te scene. Pa ono čega se sećam jeste da dođem ujutru u salu i da vežbamo sat i po vremena i ono čega se sećam jeste svog vriska koji nikada neću zaboraviti, a oni nisu želeli da me puste zato što su znali da to mora i da to tako treba da bude, ali je to jako veliki i ozbiljan bol bio za mene. Nisu mogli da razumeju da to je malo dete, to je 2,5 godine. Treba njemu prići, treba mu objasniti da on to prosto mora da radi ceo život. Ja sam do nekog perioda smatrala da neki period moram da radim to i da ću zauvek prestati, da će cerebralna nestati. Ali tek kada sam odrasla i kada sam izašla iz puberteta, shvatila sam da će ona zauvek biti tu i da ona nikada mene neće napustiti, a nije nju. To kad kažeš te vežbe, one su bolne. Kažeš taj bol nećeš zaboraviti. A kako se on menjao u tih 6 godina? Pa menjao se tako što kada vežbate u kontinuitetu, mišići se opuste. Dakle, sve se opusti i onda je automatski manji bol. A kada su mišići u grču, kada prosto vi hoćete da pomerite nogu, da je podignete, da se popnete uz stepenik, na primjer, ili nešto, to je prosto nemoguće. Tu treba velike količine napora da se to dogodi. Ali uz adekvatne terapije i masaže koje su tada bile jako bitne, nekada smo to uspjeli, nekada smo čekali po 3-4 mjeseca da se taj jedan korak dogodi, ali smo bili uporni i nismo želeli da odustajemo. Prvenstveno, goca kao terapeut, a onda i moja baka koja je, kažem vam, to je žena koja je sve bukvalno uložila da ja budem danas tu gde jesam. Ti si u jednoj ustanovi, to je bilo 6 godina. Da. I baka je sve vreme bila sa... Tako je, nikada me nije ostavila. Nikada me nije ostavila, ja sam se plašila. Pošto kada nisam htjela da radim, kada nisam htjela da slušam, jer naravno vi ste dete, nekad vam se prosto ne radi, nekad vas prosto sve boli, nekad vam se spava. Kada sam odbijala da radim, plašili su me da će me ostaviti na prvom spratu gde su deca bez roditelja i gde ih niko ne posećuje i da prosto nemaju roditelje. I onda je to meni ostalo u sećanju i ostalo u glavi i znala sam da moram da radim, jer šta ako mene moja baka ostavi i više nikada niko ne dođe po mene. I onda, gde god je ona išla, da je išla na pauzu da popije kafu ili da popriča sa mamama koje su tamo bile, da pokaže neke vežbe ili nešto, ja sam uvek išla sa njom. Nikada je nisam puštala. Do prodavnice nisam smela da je pustim jer sam imala u glavi to da će me možda jednog dana ostaviti. Kako je izgledao tvoj dan tad? Prvog koga se sećaš u nekom uzrastu? Moj dan je izgledao tako što ustanemo u 7 ujutru i onda je doručak i onda je prva etapa terapije, prva je logoped. Dakle, idete kod logopeda sat vremena gdje vam on čita knjige, pesmice, priče, samo ne bi li vi progovorili. Nakon toga odlazim na fizikalne terapije, vežbe koje goca radi sa mnom.
One traju sat do dva vremena, dakle to su ozbiljne vežbe i ozbiljni, to su najveći bolovi koje sam ja pretrpala u svom životu. I onda nakon toga ide kao bazen, kada u kom se mišići opuštaju. Nakon toga imate pauzu 3 sata za ručak i za odmor. I ukoliko vaša pratnja želi, može uveče da dođe u salu da vežba sa vama. Ukoliko ne želi, vi ste slobodni tog dana. To je ono čega se ja sećam. Čemu ste pričali vi deca između sebe? Mi smo maštali da ćemo jednog dana hodati samostalno i da ćemo jednog dana izaći iz ove ustanove i da više nikada nećemo morati da uđemo u nju. Mi smo to razumeli i shvatili kao svoju kuću. Dakle, vi ste tu 7 godina i to je vaš dom. Ta soba je vaš dom. Ta soba i dan danas kada odem na kontrolu, tražim da uđem u tu sobu. U te sobe gde sam bila i u tom momentu mi se vraćaju slike. Vraćaju mi se slike kako smo igrali sa lutkicama, maštali da ćemo jednog dana ići u grad, završiti velike škole i biti... Da, prosto ono jednog dana neće biti tu. Sve se ostvarilo, samo što ona nas nikada nije napustila. Pomenula si drugaricu koju pamtiš, s kojom, nažalost, možda si samo trenutno izgubila kontakt, a da li se sećaš nekoga ko je bio u još težoj situaciji nego ti? Da, sećam se druga Mladena i Dejana koji su bili u kolicima. Dakle, oni nisu mogli ni da hode, ja sam hodala makar za ruku, a oni nisu mogli ni za ruku i to su zaista strašne scene gde mama sa Mladenom radi vežbe, a dete ne može da dođe do daha koliko mu je loše. I samo pomisao da sam ja mogla nekada u nekom trenutku da završim u tim kolicima je za mene bila strašna. I nikada sebi nisam, i tako mala nisam želala da dozvolim da klonem duhom i da prosto odustanem. Verujte mi da je bila situacija gde sam želala da odustanem i da stavim tačku na sve, jer prosto jednostavno više nisam imala snage. Ali, Bož... Kada? U kojim je to periodima bilo? Pa, zadnja godina u Beogradu, na tom institutu i kasnije u životu. Jer sam kasnije prošla kroz još teže i još gore stvari. Ali sjeća se da te zadnje godine 6. mi je bilo jako teško, jer sam tada prohodavala. I to je bilo za mene mnogo teško, jer u tom trenutku vi imate strah. Vi znate da možete, vaše telo može da hoda i može da se pusti 2-3 koraka, ali vi imate strah koji vas parališe i vi ne možete da krenete. To je prosto u glavi gde vi ste jedino mogli sami, ja sam jedino mogla sama sa sobom to da rešim. Niko nije mogao da mi pomogne, ni logopedi, niko koje, ni psiholozi koje je tada bio. Oni su rekli da sam ja vrlo pametna i vrlo inteligentna devojka, samo što je taj strah mene paralisao i doći će trenutak kada će on nestati. Je li baka živa? Jeste. Da li ti ona sada priča svoja neka razmišljenja od tada, sada kad si ipak, da kažemo, odrasla u odnosu na taj period? Verujte mi da ona ništa ne zaboravlja. Ona se seća čak i stvari kojih se ja ne sećam. Ona vrlo dobro pamti te moje suze i pamti taj moj bol i svaki dan mi govori koliko je ponosna na mene. Ponosna je šta smo sve izgurale i baš jutros mi je rekla kako kada bih napisala stvarno knjigu kako želim da je napišem, da bi bila nešto što nikada do sada nije viđeno u Srbiji. Aleksandra, su tvoji roditelji pokušali u tom momentu sada kao i svi ljudi kada se susretnu sa tako nekom teškom dijagnozom i onda krenu da traže lek na sve strane? Da li u tom momentu postojalo nešto kod nas u inostranstvu što je moglo tebi da pomogne? Možda nisu imali uslova ili... Ne postoje brata na ovom svetu gde moji roditelji nisu zakucali. Ne postoji bolnica ili ustanova gde moji roditelji nisu ušli i potražili pomoć. Čak smo mislili u jednom trenutku da je prosto neka magija bačena na mene ili tako nešto. Jer u jednom periodu, jedno 3 godine, nije bilo nikakvog pomaka. 3 godine sam, ajde da kažemo, bacila. Danas znam da ih nisam bacila, ali u tom trenutku je to bilo zaista jako teško i jednostavno nismo videli izlaz. Ali što se tiče moje porodice, zaista ja moram da kažem da sam jako ponosna na njih i da sam im jako zahvalna zato što nisu odustali od mene.
Iako ja sam mislila, pošto sam bila u pubertetu i tako mala, da su oni odustali od mene i da oni nisu ponosni na mene. Ja to moram iskreno da kažem jer prosto to je tako. Hvala im što nikada nisu odustali od mene i što, iako mi često ne govore koliko su ponosni na mene, znam da jesu i znam da nikada na svetu me ne bih ostavili da bilo gde i da znaju da postoji lek, nikada na svetu ne bi učinili da ja taj lek ne dobijem. Aleksandra, rekla si godina pre izlaska ti je bila najteža i da je zapravo ovo čemu smo pričali samo uvod, da tek slede teške stvari. Nastavit ćemo, ja bi sada gospođa Živka vas pitala, vaši počeci, vi ste rođeni, moram da kažem, davne 41. na Kosovu. Da, da. Ratno siroče nesrećenih dana. A to i danas se nastavlja. Ratno siroče, ispričajte nam o tome. Ja sam se rodila, imala sam 6 meseci kad mi je tata poginuo. Tatu i ne pamti. Jedna doživotna bol, jedna tuga koja se drži na srcu, a posle toga sve izgorelo, nema nigde ništa. Rođeni ste znači u ratnom periodu na Kosovu i otac vam je tada poginuo. Moja mama je bila ono ranije na selu, oni su bili preduzetnici nekad pre rata, imali su svoje firme, sve to. To odnese, kao i svi ratovi što odnesu. Pa je posle toga tata poginuo, ona je ostala seljanka koja je radila zemlju. Od toga živjeli. Recite nam, kakva je to porodica vaša bila? Mada je to sada ipak ratno vreme, ipak drugačije, nekako su svi bili jeftini. Ja pričam ono, samo kako... Bila je nas dvoje dece, ja i brat smo... bili. Mama je ostala sa nas dvoje dece. Tada je poginuo muž i brat u jednom godini i dve smrti. I dvoje dece sama bez igdičega. I to je borila se, bila veliki borac. I to je sve teklo ko i svi. Koga je imala ona? Bila je sa vama, sa decom? Koga je imala? Mama je imala dobru svoju porodicu. Svoju braću jaku, bratance, bratanice, to je bila dobra čuvena familija, da su nas držali, pomagali, izveli na put i pomogli. Znam da, ne znam, to mi mama pričala, da su nam prvo napravili neku kućicu kao vikendicu, da smo imali gde da se skupimo. Toliko to od mame što sam ja čula. Sam ja posle zapamtila to je da smo... Znate šta? Meni je to detinjstvo kako nije malo bilo lepo. Mi smo radili, mučili se sve zemlje. Čega se prvo sećate? Čega se prvo sećate? Joj. Toliko toga ima da ne znam da izaberem. Samo se sećam, kad je moja mama pričala da treba pravi kuću, mi smo bili na brdu, a moj tata za života je počeo da pravi kuću dole pored reke, pa Ibar, to je mesto divno je bilo za kuću. A deca mi, ja i brat, to jest, on je bio stariji u školu, ja sam onda sa mamom tako mala radila sve. Tu nije malo da se bilo dete. Mala, moja mama ode da radi. Ja treba da idem u školu. Ja ustanem pa da napravim hleb. Da spremim i doručak i tako mala. To ste vi sad već stigli do škole. Ali ratno vreme, kako je majka preživela sa vama? Pa šta ću kad ja ne pamtim da sam ja tad bila beba? Šta vam je govorila? I šta je otac? Eto to što... Šta je otac želeo da uradi kad je majka bila trudna? Ja, šta je osjećala tuga, bilo šta je osjećala nas dvoje dece sama, nema nikog drugog, sve izgorelo i ništa nema. Da nemaš čime da se pokupiš. I možeš misliti, tati, ljudi se tako iskupe da prežive.
i da steknu, da stvore za život, koja tu snaga? Nigde pare, dinara, nema ništa. Samo ono što uradiš. Ako uradiš, ta ćeš da imaš i da jedeš, držiš ako ne radiš. Šta uradiš svojim rukama? Šta uradiš svojim rukama, to je? To je sve što uradiš svojim rukama. Što uradiš u bašti, u njivi, voće. To je sve što uradiš, ti imaš da jedeš. Ako ne uradiš, ti nemaš ništa. I sad ona je tako da radi kuću i da radi deca mala. Ali nekako smo krenuli uz nju, počela ona tu kuću da radi. Mislim, kad ja pamtim, kad sam ja trebala da krenem u školu, nemaš ništa, nemaš ni knjige, ni učeš, nemaš ništa. A škola je bila pa jednu, koliko kilometara, mi smo bili na brdu, to je bilo skoro, treba ti da siđeš i da izađeš. Staviš onu torbicu na leđa i trčiš. Dole nam je bilo sve imanje bašte. Ja tako moje mami spremim i odnesem joj doručak i trčim u školu i zakasnim u školu. I najviše što pamtim, kad moj učitelj kaže mene pruži ruki. Ja pružim rukice i kad on po dva ona velika lanjira udari u jednu i drugu ruku, što sam zakasnila. Ja celo vreme tu ovako sedim i učim ono. On možda ne zna kako sam ja. A bila sam dobar đak. I uvijek sam sedela u prvoj klupi i da se javim, da sve. Ali tako je bio strog. To su bili dani i kad stigneš iz škole, deca se igraju i ja moram da trčim kući. Imam kravu. Moram da je pustim, da je, pa da je pomozim, pa da spremi mami da jede kad dođe, nema niko. Brat je već otišao u Mitrovicu kao na studije, pa tamo igrao lopte i propale studije i ona prodavala tamo njive i sve, tako deca, ne. Takav je bio. I ja sam tako radila i odmolena ujutro, ona mene probudi da idemo da kopamo kukuruz, ja spavam mala. Ne možete misliti danas da jete to tih godina vode u školu. A ja sam ustala da kopam kukuruz ili da žanjamo pšenicu, to je sve. Ko to uradiš, ona sama ne može ništa. Tako jadno je, pa kad sazri, pa trebaš to da odneseš. Da sameljaš, pa se donese, da se umesi hleba, pa da se to spremi. To nema ništa, se založi vatra, treba drva, ono da se... Pa ja, mislim, to je... I kako je teklo dalje vaše školovanje? Pomenuli ste brata da je čak majka htela i da ga iškoluje u Mitrovici. Ma ništa teče, ideš u škola, ide ti, moraš da ideš u školu. Koliko je dece tada bilo u školu? Bilo je dosta, to je veliko selo, bilo dosta dece, bila škola puna. I uvek smo imali, bila je radost u školi, uvek ono, smo imali priredbe, smo onda pevali, smo imali, to je bilo zabavno i znam, ja sam bila onako, pa me ostavila učiteljica kod nje da se igra sa mnom, nije me pustila kući, pa kad mi je mama, kad je mama stigla, kuka, plače, gde mi je dete. Meni sad suza. Je li majka ostala sama do kraja? Pa, ona kući čekate da dođeš iz škole, jer smo samo ja i ona bili u faktički kuću, držali sve. Je li majka do kraja ostala sama? Pa sama u kući, pa da. Sama u kući, ja u školi. Brat je bio išao na... To je bilo tada gimnazija u Mitrovici. Samo nas dve. I ono kao dete, voliš da se poigraš, da to ne. Sva deca ono igraju, one gecaljke na ulici, na putima. Ja idem pravo kući, ja znam mene koje obaveze čekaju. Ako ja to ne odem da uradim kući, sve to da se... Nema ništa. Nema ni ja da jedem, nema ni mama da mi jede kad dođe. Ništa. Nisu to bile bitne
Da li ti znaš koliko su godina? Sve si morao da znaš. Ja znam da sam pravila hleba i tako imala onaj 100 politica. E, toliko sam velika, ali sam morala da stavim stoličicu, da se gore ustanem, da ustanem taj hleb. Dole se ugreje crpulje, tako malo, sve sad, sve to. Ja sam stavila na tu stolicu da uzem onaj hleb, ja sam pala sa sve s tim hlebom u gomili. Niko nema sama. To baciš, pa ono ima 2-3, tako postaviš, pa nekako paziš, pa se držiš da uzmeš drugi, da ga spustiš dole, pa da je on u crepolju skineš, da staviš hleba, pa da staviš... A ono drktiš sve. Znate, to je drugi razred osnovne škole. Toliko ručice, ali sve uspem da uradim. Mama kad dođe, ono sreće, plače. Uspjeli ste da upišete i rekli ste gimnaziju u Mitrovici. Kakva je tada situacija bila? Kako ste tada živeli? Mi tad nismo znali uopšte da ništa. Super smo živeli. Nije bilo ničakog svađe. Mi smo više išli Leposavić i Raška i sve. Uopšte ja nikad nisam otišla u Mitrovicu. Mi se uopšte nismo sastajali sa Šiptarima. Nismo znali uopšte. Nikakav mi nismo imali prvo. Ja kad sam se udala, sam prvi put otišla u Mitrovicu, videla Šiptare. Kad ste se udali? Da. A gde ste upoznali supruga? Kako je to bilo? Ja... Tako me... Otišli smo u subotu, pošto je pijac Mitrovic u subotu. Svekar me povela nešto pazara uvek i povela me na pijac. I jedna čerka imala živela u Mitrovici kod bolnice, tu je bio i muž radio. Mi smo pošli kod njih u gosta i kako mene svekrva rodila kroz pijac. A svi ti Albanci, Šiptari su kakvi Albanci, oni tako sa tim kolima, onim običnim, neko konje, neko voze. Ja sam tako stala, šta sam još 19 godina sam imala tada. Mi smo išli, ja sam videla mojim očima, oni su se posvadili. I on je uzo, sekirom je prepolovio čoveka od do, ovako na kolima. Prepolovio čoveka? Šiptari, da. Posadili si tu. I mene samo sve krvo drnulo za ruku, ovako. Ja sam se od toga, samo su pala ovako. Onda me drnuli za ruku i jao Bože, kaže ono, provuče me. Tako te... Prvi, i tako sam sve to tad videla, to, ali moj svekar je radio na putevima sa njima. Nikad nije bilo problema. Sa vrate kod kuće, popiju čaj, ispuše cigaretu, popričaju, ništa mi je. Kad je kasnije krenulo, da je moj svekar živao, oni su živeli u Drenici čuvenoj, najcrnjem mestu. Kad sam se ja udala, mi smo se venčali, nama je Šiptar bio kum. Čuveni Mehmet, da, u toj opštini, to nima bilo, Srbima. I to je mesto bilo... Tako mirno, tako sam se žela. Na jedan put je krenulo. Kad su deca išla, pošto njih je bilo 6 dece, moj muž je bio imao stariju sestru, pa posle su još 2 brata i sestra. Njih 6 bilo. I kad oni odu da čuvaju stoku ili odu na bunar na vodu, tu su počele... čarke sa Šiptarima, da proganjaju, da ih ganjaju. I to je tako teklo redom. Počelo više da se zahuktava. I kao svaki roditelj se uplašio, on je ostavio svu zemlju i kuću, sve, pokupio decu i otišao za Ibarske Kolaše.
tamo imao... Koje godine ste otišli? U Ibarski Kolašin. Koje to godine je bilo? Koje godine je to bilo? Pa, 60 i neke, sam se ja 59. uveče, 60. to svanula tamo. Tamo sam se udala i tamo bilo sada. Posle tri godine sam ja bila tamo, oni su morali sve ostavali da su iselili se. Tamo su imali neku kuću od strica. To je tako počelo, ali su, sve su sinovi porasli. Ćerka se udala u Mitrovicu, ali su sve sinovi porasli, momci, posla nema. Ali tako smo se držali, pravili svadbu. Bilo je Srba, malo se jako slagalo i živjelo dobro. I nisu oni... I taj deo, dok sam ja živjela, sam išla na šiptarske svadbe. Tu u komšiluku. I oni te zovu. I onda, šta sam ja onda bila, 19 godina. Odem ja iz radoznalosti. Jao Bože, to... Mislim, to su događaji. Šta ste doživjeli? Ti, te mlade. Ja moram da zapazim, vi ste sigurno bili i tada zapažena i tekako žena, vidim. Da ste lepa žena, visoka. Da, kad sam otišla, to je bilo au. Imala sam tamo ja sestru tetke, da je udata bila za njeno, od mog muža brata. To je tako išlo, to je se tako preišlo preko veze. I on je sa sestrom došao da me vidi, to za dva meseca ne imalo da se čeka. To je moralo da se pravi svadba. Eto vidite, ja kao dete tada kad sam se udala, ja sam sanjala mog tatu i plakala u noći. Pred svadbu mama me budila. Da, koliko su to... Tuge i brat kad mi ispraćao. Jao, to su dani koji se teško pričaju. Da je plakao, nesvestio se i nije mogo da mi isprati, ostao je. Ja plakaću sam otišla. Tako je sve, nekako sam bila sretna što sam otišla u tako veću porodicu. Bila sam željne porodice. Uvijek sam bila sama. Samo se sa mojim moralo da se radi. Ja u tome nisam imala probleme, sam čak njih gurala. I sad se muž tu negde zaposlio ga, taj zet iz Mitrovice. Bio vozač nekog direktora, tu neke firme vozio. Ali to je mala plata. Svi oni čekaju kad on primi to platu, oni uzmu tu tata i sve uzmu da kupe namirnice, treba kuća da živi, da se hrane. Ništa tu što ima to, to je to. Kakav vam je suprug bio? Čime se on bavio? Šta je on radio tada? On je vozački, završio sve kategorije vozač, to je mogao i to je završio. On je to završio i mogao, da ostali nisu mogli ništa. Sestra što se starije udala bez ičega. Udala se, da se dobro udala. Nije se to tako ranije gledalo. To je se gledalo da si ti sposoban u tome svemu da se snađeš da živiš. Nema tu škola i sve. To je posle ratno stanje, borba da preživiš. Ko znaš da se snađeš, ti ćeš da preživiš. Džabe ti je škola, ništa ti škola ne može doneti. Šta ćeš za školu? Gde ste se vi i suprug na kraju skućili? Gde smo se upoznali? Gde ste se skućili? A mi smo, jo, gde smo se mi sve skućili? Kod njega kući. Prvo, kod njega kući. Sa tom familijom. Njih je bilo šestoro dece, njih dvoje, tata, mama, to je osam. Imali neku tetku još, devet. Ja sam došla deseta. 10 nas smo zaveli u kući. Sve je to, svaki ima da radi, da funkcioniše sve. A znate šta? Imalo je se poštovanja. Pravili su svadbu 3 dana. Ko bi rekao to tako? Moja mama nije imala dinara, sa sela žena. Ona i mene i brat pravila svadbu.
Još kada je bilo poštovanje u porodici i to, a mi imamo... Jao, kako je poštovanje? Danas je sa nama i Nataša Jovanović, koja ima, da kažem, problema u porodici sa suprugom. Borba za starateljstvo, a mi ćemo sad pogledati... Ma danas imaju svi katastrofe. A mi ćemo sad pogledati još jedan prilog, pa nastavljamo razgovor posle toga. Otuđivanje dece jeste pojava kada dete odbija kontakt sa jednim od roditelja, a zbog manipulacije od strane drugog roditelja, na primer, konstantno pričanje jako ružnih priča o drugom roditelju. Otuđivanje se najčešće dešava tokom razvoda braka, a može se desiti u porodici gde se roditelji ne razvode. Roditelj sa kojim dete odbija kontakt zove se stručno targetirani roditelj, a roditelj koji dete podgovara protiv drugog roditelja zove se stručno roditelj alijenator ili otuđivač. Roditelj otuđivač može koristiti različite taktike. U glavi deteta stvara se konflikt i dete razume da što manje kontakta ima sa targetiranim roditeljem. To će više osigurati ljubav roditelja otuđivača. Dete razume da nekako mora da bira jednog roditelja i lagano počinje demonstrirati osjećanja i ponašanja kao što su ljutnja, bes i u poslednjoj tački mržnja prema targetiranom roditelju. U poslednjoj tački alijenacije dete odbija kontakt sa targetiranim roditeljem, vrlo verovatno i sa svim rođacima koji su u vezi sa tim roditeljem. Nataša, vi ste nam bili u emisiji Posle ručka, ali da podsjetimo naše gledalce, koliko ste vi dugo u braku i koliko ste dugo u ovoj borbi za starateljstvo? Sa svojim bivšim suprugom sam bila 6 godina u braku. Rastali smo se 2022. godine. Od tada traje borba za starateljstvo nad našim maloletnim sinom. Brak je zvanično razveden, to je potvrdila i apelacija u Kragujevcu, međutim ostaje pitanje starateljstva. Od samog početka Centar za socijalni rad u Jagodini je bio jako pristrasan i na strani bivšeg supruga. Odmah je on starateljstvo dobio? Odmah je dobio privremenu meru gde je dete bilo povereno njemu. Ja sam imala samo viđanja vikendom sa svojim sinom, a dete je boravilo tokom nedelje kod svog oca. Ali uvek većinom majci pripadne? Da, najčešće tako. Izvinjavam, ja bih volila od početka da nas podsjetite uopšte gde ste se vi upoznali, vaš suprug, da bi razumeli kako ste došli do ove teške situacije. 6 godina braka, koliko zabavljanja, poznavanja, koliko ste znali o njemu, ono vama? Ja sam studirala u Jagodini pedagoški fakultet, završila sam master studije i pri kraju studija smo se upoznali, kratko se nešto zabavljali i nakon toga rešili da se... verimo, napravimo svadbu, posle svadbe je došlo dete. U početku je sve to bilo, da kažem, dobro, jedan solidan brak, međutim, nakon nekog vremena on je počeo da se menja, da bude nasilan i prema meni i prema detetu. Tu su krenule nesuglasice, svađe, rasprave. Ja sam zbog nasilja prema detetu i prema meni morala da napustim tu porodičnu zajednicu. 2021. godine. Je digao ruku na vas? Jest. Stukao vas? Par puta je digao ruku na mene. Par puta je povređivao naše dete. Stalno je obećavao da se to više neće ponavljati. Međutim, nakon nekog vremena situacija je postajala sve lošija. Tako da sam ja rešila da napustim bračnu zajednicu, da se vratim u kući svojih roditelja. Nataša, odjednom kažete, postao je nasilan. Da, odjednom je postao nasilan. Da. Je počeo da pije? Nije počeo da pije. A šta se desilo? Nego je ovako kao osoba jako impulsivan i verovatno taj neki njegov dodatni stres na poslu ili stres što se tiče komunikacije sa svojim roditeljima, možda se to odražavalo na naš brak i na naš odnos kasnije. Tako da koliko god ja bila popustljiva i koliko god ja opraštala, rešila sam da prekinem. Je vas prihvatala njegova porodica? Njegova porodica nije. Nije? Nije. Od početka? Oni su me lepo prihvatili i stvarno nisam imala problema sa njima. Nisam imala nikakvu ozbiljniju svađu. Bili su to neke sitnice, neke sitne male rasprave svakodnevne, ali da se posvađam sa njima nisam. Nisam uopšte. S kim ste živjeli? Mi smo živjeli u porodičnoj kući, živjeli smo na spratu kuće, a njegovi roditelji su živjeli na prvom spratu. On ima svoju rođenu sestru,
Smatram da sve ovo što se dešava u vezi braka i u vezi starateljstva nad našim sinom, da je to sve povezano i da je tu neki politički uticaj, jer njegova jako bliska osoba je u opštini Skupštine grada Jagodina, tako da smatram da je i Centar za socijalni rad u Jagodini pristrasan, kao i Osnovni sud u Jagodini, da se vrši veliki pritisak i uticaj na njih, da je organizovana hajka, progon. Kako ste došli do takvog razgovora u redu, ako niste mogli vas dvoje pa rastave? Kako je došlo do toga? Jeste vi njega prijavili prvo za nasilje? Jeste prosto samo odlučili da odete? Jeste ga prijavili prvi put za nasilje? Nisam ga prijavila, samo sam rešila da odem i da se sklonim sa svojim detetom. Koliko je imalo dete tada kada kažete da je i ono doživjelo nasilje od strane oca? Dete u tom trenutku je bilo jako malo, imao je samo 4,5 godine. Tako da... I koja je situacija bila da on bude agresivan prema detetu od 4 godine? Je li to imao strpljenja neko? Koja je situacija bila? Pa uglavnom je prepuštao meni brigu o detetu, retko kad se uključivo u roditeljstvo, jer uvek mi je govorio ti si vaspitač, ti si majka, ti si zadužena za njegovo vaspitanje, za brigu o njemu. On je tu bio povremeno, uvek je nalazio izgovore samo da bi što manje vremena provodio sa detetom. Situacije su se dešavale, ne znam ni ja iz kog razloga, zaista. Ja sam po prirodi jako strpljiva i za svaki sam dogovor i veoma sam ljubazna i prema njemu bila i prema njegovim roditeljima. Tako da stvarno ne razumem razlog zbog čega se to tada tako dešavalo, a i sada zbog čega traje ovakav progon na mene, što se tiče njih konkretno. Ja sam pokušavala da nekoliko puta postignem dogovor sa njim, da se u vezi deteta dogovaramo, da se vrši neko zajedničko starateljstvo, međutim vidim da od dogovora nema ničega. Nataša, nastavit ćemo razgovor. Mi imamo jednog gledalca na vezi. Dobar dan i ko nam se sada javlja? Ovde Đuđa Škorić. Dobar dan, budite samo glasniji, nešto vas ne čujemo ovde u studiju. Nasilja, živim u opštini Barajevo, selo Baćevac. Bivši suprug nasilnik provaljuje moja vrata. Policija Barajevo neće da reaguje. Ne znam zašto su mene diskriminanišu. Što god ja prijavim, oni sve, što god prijavim, ništa ne uzimaju u obzir. Nasilnik vrši i dalje nasilje nada mnom, a oni ništa ne preduzimaju. I sve što on izvrši, sruši zid, provali zid, napravi vrata, sa svojom intimnom partnerkom dolazi i vređaju me, nazivaju me kurvom, vređaju moju majku, sve to rade. Policija Barajevo ništa ne reaguje. Sve pripisuju njegova djela meni. On je bio u zatvoru 2 puta. Bio je jednom zbog mene, zbog nasilja što me tuko. Sva radnja se dešava u mom stanu u potkrovlju. Ja živim u potkrovlju, a on živi u prizoni. Tako da je... Nema meru zabrane prilaske vama. Zabranu prilaska ne izriču njemu, nego izriču meni. Policija Barajevo tako radi zbog kao da sam ja bezbedna, izriču meni i sve pripisuju njegova dela meni i da sam ja sada morala da postavim i kameru. Kad sam bila na odmoru, on je pokušao da sruši tu kameru sa svojom intimnom partnerkom. Ja sam zvala preko Beograda policiju Barajevo da prijavim. Oni ništa nisu htjeli da reaguju. On se toliko vrišti, dere se, ovo je sa alkoholišu i onda u pijanom stanju sve se radi. A koliko to traje? Koliko vi već niste zajedno, zvanično? Koliko niste u braku? Mi smo od 2017. mi razvedeni. Ja sam dobila potkrovlje, on je prizemlje, on je tako podijelio kuću. Još uvek čekamo legalizaciju, zato što on neće da pristane. Ja sam bila pre 2 godine, on je meni isključio, bio i struju i vodu 6 meseci. Tako da je sve policija Barajevo u saradnji sa njim. Da sam ja nasilniku morala da platim, sam isključio struju 6 meseci i vodu. Čekajte, gde on živi? Nisam vas razumela na šta on ne pristaje.
on ne pristaje da kuću legalizuje, a ko nasilje vrši nada mnom u mom stanu. A gdje on živi? On živi u prizemlju, a ja živim u podkrovlju. I mi to zajedničko nemamo. On provaljuje zid, pravi vrata, sve radnje vrši u mom stanu. Da ja nikad ne mogu biti mirna od njega, evo i 29. je prekršio mjeru, gdje treba mene da isplati, se je uselio bivšu svoju, tu emotivnu partnerku, njenu djecu i unuke, uselio u moju kuću i živeli su 2,5 mjeseca u mom stanu i njegovom. I ja sam dobila presudu da on mora to da isceli njih i da oslobodi moj deo prostora kući. I on je oslobodio i mora da plati. I on je bio isprovokiran time i ponovo isti taj zid sruši 29.7. Isti taj zid sruši i napravi vrata jer je on majstor, radi gipsane radove. Sada ne možemo pomoći, nemamo pravnika ovdje, ali svakako je vaša priča otišla u eter, pa se nadam da će neko čuti. Vama svakako hvala što ste podelili svoju situaciju sa nama. Aleksandra, pričali smo dok su trajale reklame, ti si sa 6,5 godina krenula u školu. Tako je, ja sam u stvari izašla kući iz bolnice i odmah su me poslali u Banju Koviljač. Pošto sam rođena u februaru, mogla sam da krenem u školu ranije sa 99. godištem, ali zbog Banje Koviljače morala sam da ostanem. Roditelji su odlučili u stvari da ostanem još godinu dana i da krenem sa 2000. godištem, jer je ta godina u Banji Koviljači od 6,5 do neke, u stvari 7 godina, bila ključna. Ja sam tada prvi put prohodala u Banji Koviljači. Dakle, prvi put sam pustila svoje samostalne korake i verovali vi meni ili ne, prvi put sam u životu hodala jedan dan, samo jedan dan, kao da nemam cerebralu. Nakon toga sutradan sam pala i više nisam mogla da hodam kao da je nemam. Kao da se ponovo vratila, ali taj jedan dan sam čak i vozila biciklo i šetala. Ja mislim da sam čak, majka mi je pričala da sam prešla i 1 kilometar sama sa njom za ruku. A sutradan više to nisam mogla. Mislim, mogla sam za ruku, ali korak po korak. I kako to lekari objašnjavaju, da jedan dan si sve mogla, a onda sutradan se sve to opet vratilo? Oni nisu verovali. Kada su gledali video snimak, pošto moja mama sve to je čuvala i snimala da ima za uspomenu, oni nisu verovali. Nije verovala ni ona, verujte mi, ni jedan danas. Tačno ne znam šta se desilo, ali danas sa ove tačke gledište znam da je to bila vera. Prevelika vera. I posle svega toga, kad se to vratilo, ti si opet počela da veruješ i opet si krenula da radiš na... Tako je. Nikada nisam želala da odustanem od sebe, iako je bilo jako teško i čak i u Banji Koviljači je bilo, 3 nedelje sam bila i tada je prvi put u životu moja mama mogla da ide sa mnom. Dakle, do tada je sve išla baka sa mnom, ali tada je moja mama išla sa mnom i to je Banja Koviljača koju pamtim i to je jako posebna Banja Koviljača. Zato što više nisu bila pitanja gdje je tvoja mama, zašto tvoja mama nije sa tobom, zašto je tvoja baka tu, da li će tvoja mama ikada doći, zašto tvoja mama dolazi u bolnicu kod tebe samo vikendima. To su pitanja na koje ja nisam mogla da dam odgovori, jer deca ne razumeju da moja mama mora da radi i da bih ja imala sve što je meni potrebno tada. Ali sjećam se te Banje Koviljače i sjećam se da smo jedno drugo pružile puno ljubavi i da smo se još više zbližile tada. I krenula si onda u školu? Ja sam, da, vratila sam se iz Banje Koviljače, krenula sam u prvi razred kod svog učitelja i to je bilo za mene jako posebno jer sam mislila da me deca neće prihvatiti. Mislila sam da će da me gledaju drugačije jer kako vi deci da objasnite da neko boluje od cerebralne paralize i da neko nije isti kao vi i da neko ne može da hoda i da tom nekom treba pomoć. Oni su mislili da ja ne mogu čak ni da učim kao oni, da nikada neću imati ocene kao oni, da kapacitet mog pamćenja nije isti kao njihov, ali verujte mi da uopšte nije bilo razlike. I bilo je naravno dece koja nisu verovala, koja su me zadirkivala, koja su mi se smejala, koja su me odgurivala od sebe, ali više je bilo onih koji su verovali u mene i koji su mi pružili maksimalnu ljubav da budem u školi i da ne osjetim apsolutno nikakvu razliku. Su bili i profesori, nastavnici, učiteljica koji su ti dali podršku. Nakon toga u 5. razredu ja sam prešla kod razredne Branke Kostić, koja je najbolja žena koju sam ja srela u svom životu.
koja mi je pružila sve ono što jedan profesor može da pruži takvom učeniku i prvenstveno me prihvatila kao svoje dete. Što je najvažnije. Da, što je najvažnije i dala mi je sve povlastice koje sam u tom trenutku mogla da dobijem. Dakle, ja sam smela 5 minuta pre završetka svakog časa da izađem ranije sa decom koje su mi pomagala, nosila moju torbu i jedna učenica ili drugarica me vodila za ruku. Jer tada nisam mogla da pustim više od 5-6 koraka. Mislim, mogla sam, ali nekada je gužva, jer sam se plašila gužve. I ona je dozvolila da na svakom času idemo 5 minuta ranije. I to nikada neću zaboraviti i to zauvek pamtim. I zaista su deca bila uz mene do samog kraja, čak sam išla i na ekskurzije, čak nisu pravili ni tu razliku. I uvek su, oni sada govore da su oni mnogo više naučili od mene nego ja od njih i da sam ja u nekim stvarima mnogo više njih naučila nego sama škola. O toj borbenosti i hrabrosti. Da, da. Naučila sam ih kako nikada ne treba da odustanu u životu i kako koliko god da je teško, sve to na kraju tunela ovog postoji. Aleksandra, a gde ti pronalaziš tu veliku snagu i tu borbenost? Pa pronalazim u ljubavi prema životu, jer ja smatram da nijedan dan našeg života se više neće ponoviti i da ne treba ni da živimo u prošlosti, ni da živimo u budućnosti, da treba da živimo samo sadašnji trenutak, jer evo, ja sam sada kod vas u emisiji, a da mi je neko rekao pre godinu dana da ću ja sedeti danas ovde, a pre godinu dana sam gledala ovu emisiju preko televizora, ja bih rekla da to nije istina. Ali prosto čuda se dešavaju i ja sam prosto zahvalna na tome jer osjećam ljubav svih tih ljudi koji su zaista uz mene i koji mi ne dozvoljavaju da odustanem. I ono glavno je, uspela sam sebe da ubedim i sebi da pomognem da prihvatim cerebralu i da ja u stvari nemam bolest, nego najveći životni dar koji sam od Boga mogla da dobijem. Aleksandra, ja moram prvo da kažem da je nama velika čast što si ti sa nama u ovoj emisiji i da si svima nama podstrek u životu. Koja je odluka bila koju sad srednju školu da upišeš? E pa, ja moram da vam kažem da odluka je odmah pala na gimnaziju zato što sam ja u isto vreme... Sad se rastaješ od takvog razreda, tih drugarica i drugara koji su bili u tvom razredu i naravno kao i svi idu dalje. Tako je, tu dolazimo do trenutka gde se mi rastajemo i gde ja odlazim u gimnaziju, ali nažalost prekidam me. Znate kako život uvek ne ide po... Ne ide sve kako ste vi planirali, nego onako kako Bog kaže. U 8. razredu sam hitno morala da odem na operaciju. Dakle, hitna operacija levog kuka je zakazana za 28. jun. A zbog čega hitna, sam da vam to objasniš? Zato što je moja noga išla unutra, leva noga išla unutra 25 stepeni. I kako sam ja hodala, noga je udarala noga od nogu i nisam mogla da hodam. Imala sam jako velike bolove. I više nisam mogla da radim vežbe onako kako je moglo i kako je trebalo. I slučajno sam otišla sa svojim ocem. Smo zakazali pregled kod doktora u bolnici gde sam bila 6 godina. I on kako me pogleda i kako je video snimke mog kuka, rekao je: Aleksandra, ti hitno moraš na operaciju. Ovde više ne možemo da čekamo ni minut jedan, jer ovo, ako sada ne uradimo, nećemo moći da uradimo ništa. Aleksandra, kako si se osjećala posle te konstatacije kad ti je doktor rekao, jer posle niza borbi dolazi ponova borba? Da. Dolazi najveća borba u mom životu i tu nije problem fizička borba, tu je problem psihička borba. Kako objasniti devojci sa 14 godina da tinejdžer, kako mu objasniti da sada sve staje? U ovom trenutku sve staje, ja idem, a ne znam gdje idem. U tom trenutku ja sam mislila, nisam ga ništa pitala, samo sam ga bledo gledala. I on mi je rekao: znaš, ali noga mora da ide napolje 25 stepeni. I to je bilo to. Oni su zakazali hitnu operaciju. Ja kad sam došla kući, ja sam plakala, odbijala da idem na operaciju. Zatvorila se u svoje 4 zida i nisam želala da izlazim. Nisam želala nikoga da vidim, jer to je za mene bio najveći poraz u mom životu, jer borite se 12 godina nakon, 12 godina se borite da nešto ostvarite i odjednom samo presek. Zašto? Zašto je moja noga otišla unutra 25 stepeni? Zašto kada sam ja sve radila što je trebalo i sve sam slušala? Ali sačekala me na krevetu, pošto sam ostavila telefon kod kuće, nisam ga nosila.
Sačekala me jedna jako velika poruka i ta poruka je odlučila da ja ipak nastavim dalje. A ta poruka je glasila, moraš dalje zbog nas. To je osoba koja je meni, to je moj najbolji prijatelj i osoba koja je meni bila najveći oslanac. Tokom čitave borbe, znači on je znao celu moju borbu i dan danas je zna. I ja sam u tom trenutku odlučila da idem, da odem na tu operaciju. Aleksandra, nastavit ćemo, imamo nekoga na vezi. Dobar dan, ko je sa nama? Dobar dan, ja sam advokat Dušan Gašić, ja sam punomoćnik Marka Jovanovića. To je, da kažem, protivnik gospođe koja vam je gost u studiju. Naravno, ne ova mlada devojka koja je u studiju, kojoj je Ostrog pomogao, nego ova druga, Nataša Jovanović. Ja se javljam povodom iznošenja njenih laži, da kažem, i njenih neistina. Ovo je već drugi put. Dobar dan, gospodine Gašiću. Izvinite što vas prekidam. Mogli ste da mi kažete dobar dan, pošto niste u stanju da mi kažete u osnovnom sudu u Jagodini, ovako uživo imate hrabrosti. Dobar dan. Nadam se da ste dobro. Ja sam veoma dobro, a vi? Dobro, odlično. Gospodine Gašiću, vi ste, uživo ste u programu, u emisiji Posle ručka. Pretpostavljam kao advokat da ste jedan kulturan i s obzirom da ste obrazovan, da ste kulturan čovjek. Izvolite, recite nam povod vašeg javljanja. Povod mog javljanja je, ja medije zaista smatram takvim da kad se neko pojavi u medijima, mislim da je pre svega obaveza da se govori istina, da se ne ljaga neko i to upravo gospođa Nataša radi, već drugi put. I neka kaže koliko postupaka se vode protiv nje u osnovnom sudu u Jagodini. I to krivičnih predmeta, što za uvredu, što pred tužilaštvom jagodinskim za otmicu deteta. Znači, to su sve postupci koji se protiv nje vode i ona uporno koristi medije za takvo promovisanje navodno nekih svojih prava, a verujte da takvoj majici ja ne bih poverio dete, ni da sam sudija, a bio sam sudija, jer ono što je to dete doživelo sa njom, to je zaista za posebnu priču. Ja o tome neću sada. Ovde je samo delić onoga što sam ja ponela danas. Sudi u ovom predmetu, možete da se javite, javili ste se kao gledalac, rekli ste čak da ste protivnik ove strane. Ja zastupam Marka. Marku je dodeljeno dete od strane Centra socijalni rad. Jeste. A ne znam da li se sećate prošli put da smo vas takođe pozveli u emisiju. Znači, ja ne znam zašto vi ovde danas niste. Prema tome, to je prvo nešto što ja želim da kažem. Mogli ste da budete ovde, niste. Moglo i neko iz službe za socijalni rad takođe da bude ovde, a nije. A smatramo da svako ima... Ja bih bio, verovatno bih bio i voleo bih. A evo sad vas pitam onako da napravim jednu paralelu. Da li vi znate koga ste vi pozvali u emisiju? Ne znate. Pa pozvali ste ovu mladu damu koja je Ostrog pomogao, a ne znate ko je Nataša Jovanović. Pa pitajte, neka kaže kojoj verskoj zajednici ona pripada. Zašto vam to ne kaže? Jel to ima veze sa ovim slučajem i sa starateljstvom? Ne, sačekajte da vi završite. Jel to ima veze sa slučajem i sa starateljstvom? Ja ne čujem vas, nisam. Da li to ima veze sa ovim slučajem i sa njenom borbom za starateljstvo za svoje dete? Pa ja vam kažem, ona je sve borbe izgubila i ostalo je sad samo da laže medije. Da laže vas, da vam pravi materijal za emisije, a ovamo odgovara pred sudom i za ovo što je iznosila danas i za to će da odgovara. Budite uvereni. Gašiću, vaših pretnji je sasvim dovoljno. Lažne činjenice. Ne želim da slušam vaše pretnje. Ovo je samo delić onoga. Delić dokumentacije koje sam ponela. Protiv mene i protiv mog deteta je organizovana takva hajka i takvo progonstvo. Ja slušam vaše uvrede već 3 godine za redom. Ne prekidaš nikog. Ne smeš da prekidaš nikog kad neko priča nešto. Moraš da budeš toliko kulturna. Jel te naučiš tu? Evo, biću kulturna, sačekaću. Samo neću dozvoliti da me vređate. Jel te nauči redu tamo neko? Gašiću, eto, pošto ste... Moraš da pustiš da kažem što sam imao. Kažite pa da mi nastavimo dalje sa našom emisijom. Izvolite. Eto, vidite, ona me prekida. Prekida me zato što zna vrlo dobro da ja ne pričam neistine. Ja iznosim istinu
ona odgovara, dete joj je, nije dodeljeno. Dete viđa samo u prisustvu centra za socijalni rad, u posebnim uslovima. Zašto? Neka kaže zbog čega. Zašto blati ljude koji nemaju veze sa ovim? Zašto uvlači političare? Zašto ljude pljuje bez ikakvog razloga? Niste u pravu, doneta je nova privremena mera gde vikendom trebam da uzimam dete. Evo opet. Evo, vidite koliko je nevaspitana. Neću dozvoliti da me vređate i da pričate neistine. Ja pričam neistine. Pa ja ne mogu, vi možete da mašete sa tih 10 papira, a ja moram da mašem sa predmetom koji je debeo, Boga mi, ovoliko. Verujte, o toliko je debeo. Koliko toga ima o vama? Da ne pričamo dalje, ali dovoljno je to što sam rekao sam. Izvolite, pokažite šta vi imate o mene. Televizija, ko ste vi i odakle dolazite? I ko vas je naučio da tako pričate? Zašto me prekidate? Zašto? Jel pričam neistinu? Jer niste na sudu u Jagodini. Jel da li odgovarate za uvredu? Da li odgovarate za otmicu? Molim vas, koliko predmeta imate? Za kakvu otmicu? Vi me sada pravite da sam ja kriminalac, ne razumem. Otmica deteta u tužilaštvu. U tužilaštvu odgovarate. Otmica mog rođenog deteta. Objasnite, molim vas. Tako je, oteli ste ga, odveli ste ga mesec i više dana i vratili ste ga tek po intervenciji interventne policije i Centra socijalne rade Jagodina. Krili ste dete u ormanu i pokrili ga ćebetom da ga niko ne bi našao. Nemojte da pričate neistine. Recite istinu i nemojte da koristite medije. Naravno da ću reći istinu, gospodine Gašiću. Nema to smisla. Svaki put, svakog dana. Vi trebate da budete majka tom detetu, a ne treba da vi budete neprijatelj. A vi ste to, upravo to, neprijatelj tom detetu. Šta mislite, kakva je psiha tog deteta, vašeg deteta? Jer ja treba da se borim za njegovu psihu ili vi? Zašto napadate Marka? Ja sam ovde jer se borim za svoje dete, koje mi je nepravedno oduzeto. Jeste li ga fizički napadali? Jeste. Koga? Jeste li ili niste? Recite. Koga? Niste. Marka. Napadali ste ga fizički. Ja fizički napadala njega. Tako je, u akvaparku postoje dokaze i postoje svedoci. Zašto to ne kažete? Pokažite mi te vaše dokaze. Baš bih volao da vidite vaše dokaze. Pa imamo dokaze, kako ne imamo svedoke koji su to gledali? Pa zašto pričate tako? Izvolite, dođite, pokažite mi dokaze. Pa zašto ne govorite isto? Gospodine Gašiću, ja smatram da ste vi imali dosta prilika da se obračunate na sudu sa svojim klijentom i sa protiv, da kažemo, klijentom. Dobro, recite nam još jednom pa da završimo razlog vašeg poziva. Zato što ne želim da iznosim neistine, ne želim da pljuje ljude koji zaista nemaju nikakve veze sa tim i ne želim da svoje propuste i svoje kriminalno ponašanje pokriva uz pomoć medija, uz pomoć vas, pričajući vam priču koja apsolutno ne stoji, nema istine u njoj. Ja iza mojih reči stojim, zapamtite, stojim i nikada neću da kažem ono što nije istina, jer sam advokat. A gospođa sa svojim lažima je na sudu. Nisam ja na sudu i nije Marko na sudu da laže, nego ona. I nije Marko da odgovara zbog otmice, nego ona. Prema tome, ta gospođa koristi sva moguća sredstva, pljuvala je isto. Gospodine Gašiću, hvala vam puno na javljanju. Nadam se da ćete imati priliku da budete gost da kažete, a svako ima pravo kada su životne priče da iznese svoju životnu priču. Nataša nikog do sada nije uvredila. Hvala vam puno na javljanju i nadam se da ćete biti gost u našoj emisiji. Hvala vam. Vama na prostoru. Hvala vam, prijatelj. Nataša, ajmo da prokomentarišemo to. Već smo imali sličnu situaciju. Ja mislim da je upravo razlog njegovog javljanja sada njihov strah. Jer ja sam rešila da o svemu ovome govorim javno, o svemu ovome što se dešava u Jagodini, o svemu ovome što se dešava prema mom detetu, gde su ozbiljni propusti Centra za socijalni rad u Jagodini, gde su ozbiljni propusti Osnovnog suda u Jagodini, gde sve ovo ostavlja velike posledice na dete. Vi se borite regularnim pravnim, da kažemo, svim postupcima onako kako treba. Naravno, da. To sve ide postepeno, naravno, jako sporo, ali borit ću se za svoje dete jer znam da ništa, nažal, nisam uradila. I znam da sam učinila sve, da to dete ima oba roditelja. Koliko traje to i šta je ovaj poslednje? To traje od 2021. godine. Da. Poslednje što se desilo, o čemu je gospodin Gašić govorio sada, a
To naravno nije istina, jer ja dete više ne viđam u Centru za socijalni rad u Jagodini. Doneta je nova privremena mera gde ja viđam dete svake druge nedelje u Jagodini na 4 sata, a od septembra krećem da uzimam dete svakog drugog vikenda od petka do nedelje kod sebe. Da, to ste nam rekli mestu. Pre emisije, da. Zato jeste ovaj bio povod zašto ste opet sa nama. Znači da ima opet promjena, ali da kažemo na bolje, korak da, po korak. Da, korak po korak. Također čekamo datum za veštačenje, jer gospodin je uperio prst u mene i oko mene je takva hajka je napravljena da prosto ne želim. Koje veštačenje se čeka? Veštačenje se čeka u Beogradu na Institutu za mentalno zdravlje ovde. Vaš? Bićemo pozvani i nas troje. Biće tu i dete, biće bivši suprug, biću ja. Tako da, eto, to je stadijum do koga smo trenutno stigli. I naravno, očekujemo još neku izmenu što se tiče Osnovnog suda u Jagodini. Vidim da je prisutan veliki strah, dosta Jagodinaca je čulo, dosta Jagodinaca je podelilo, dosta ljudi van Jagodine je čulo za ovu priču. Također, nadam se da će gospodin predsjednik Dragan Marković Palma učiniti nešto da se ova nepravda reši, jer koliko ja znam, gospodin Dragan je tu koji prosto vodi računa o ženi, o ženama, o deci, koji zagovara roditeljstvo, majčinstvo, porodične vrednosti. Tako da se nadam da će gospodin Dragan Marković Palma pomoći na neki način da se ova nepravda reši. Verujem u to. Krivične prijeve koje on pomenuo, to si ti nešto i pominjala. Šta je to? Da, krivične prijeve koje su podnete protiv mene su sve odbačene. Radi se o prijavi koje je o zaštiti prava deteta. Dete je bilo kod mene, dete je bilo sa majkom, dete je bilo bolesno i prosto želela sam da dete bude tada kod mene u tom trenutku dok se ne izleči i zaleči. I gospodin suprug, bivši suprug je podneo tu krivičnu prijavu. Naravno, u dogovoru sa svojim advokatom ta krivična prijava je odbačena. Također, gospodin Gašić nije rekao na koji način su oduzeli dete 31.10.2022. godine, po nečijem naređenju, još uvijek ne znamo čije to naređenje bilo, u sred noći, znači ponoć, dete koje spava u krevetu, dete koje je u pidžami, dete je na takav način izvučeno iz kreveta, počelo je da se budi, počelo je da plače, da vrišti, jer ne zna o čemu se radi, ne zna šta ga je snašlo. O tome govori gospodin Gašić, gde oni mene lažno optužuju da sam ja bila nasilna prema detetu, da sam ja dete zatvarala, da sam je dete mimo svoje volje držala kod sebe, što uopšte nije tačno. Znači, želela sam da budem pored svog deteta jer je ono bilo bolest u tom trenutku, a bivši suprug mi je već nekoliko mjeseci unazad predavao takvo bolesno dete koje je stalno bilo po nekom terapiju. Tako da, ove neistine koje gospodin Gašić iznosi, volila bih da mi sve to pokaže, da bude prisutan, da prihvati poziv vaš ovde, da gostuje emisiji i da sve to dokumentovano pokaže. Ajmo mi, šta bi ti još želela da kažeš, da se ne baziramo sada na prosto ovom dijalogu koji smo vodili, jer si ti ovde da pričaš i da ispričaš svoju priču. Rekla si, znači, pomaka ima. Od kada je to? Znači, od septembra će biti dete prvi put ceo. Da, posle dužeg vremena, posle godinu dana, provešće dete vikend sa majkom. Moram da spomenem da bivši suprug jako negativno utiče na dete, zato što otuđuje dete. Jer svaki put kada ja vidim dete, on ga drži za ruku, ne pušta ga, približava ga sebi, nagovara ga da krenu, da prosto ne daje mu ohrabrenje da dete priđe majici, da uzme sve one poklone koje sam mu donela. Tako da je i to isto jedan veliki problem. Kada dete pripadne drugom roditelju, naravno da još uvek postoje problemi, još uvijek je razvod u toku, još uvijek se sve to nije stišalo, ali smatram da na takav način dete najviše trpi, da prosto ima prava na oba roditelja. Ja kao majka sam tom detetu neophodna, dete će uskoro napuniti 8 godina. Ja ne mogu da zamislim sa kim dete radi domaći zadatak, ko brine o njemu, o njegovoj iskreni, o njegovom oblačenju, o kompletnom vaspitanju. Ja stvarno ne znam ko brine o njemu. Ja godinu dana nisam pored svog deteta. Trudim se da budem i borim se koliko god mogu i borit ću se i neću dozvoliti da se ovakve neistine plasiraju.
I... Da, imaš pravo zvanično u školi da pitaš kako je dete, kakav je đak, kako napreduje. Da, par puta sam bila do škole, ali u prisustvu svog advokata. Advokat je iz Beograda, tako da par puta sam uspjela da razgovaram sa učiteljicom koja mi je pružila informacije koje su bitne, koje meni znače. Putem telefona održavamo kontakt. Evo, uskoro će početi nova školska godina. Nadam se da će se to tako ostvariti. I jako mi je drago što imam lep odnos sa njom. Što se tiče bivšeg supruga, ja nemam nikakve informacije u vezi deteta, niti želi da me uključi u roditeljstvo, ne želi da me uključi u kupovinu knjiga i pribora za školu. Baš nikakve informacije nemam oko deteta, u vezi deteta. Ti pokušao da ostvariš kontakt sa bivšim suprugom kao, eto, drugi roditelj? Jesam, par puta. I kada sam izašla iz te porodične kuće, ja sam pronašla stan gde sam živjela sa svojim detetom i tada sam isto bila tog stava. Ne moraš mi pomagati, nemoj mi dirati posao, ja sam tada radila u vrtiću. Možeš da uzmeš dete kada god želiš, da ga prošetaš kada god želiš, da mu kupuješ šta god želiš, samo nemoj da mi diraš posao, da budem u tom gradu i da budemo zajedno prisuti u njegovom odrastanju. Međutim, videla sam da tu nema dogovora. Ubrzo nakon toga ostajem bez posla, počeli su pritisci na gazdaricu stana, tako da počelo je praćenje moje, uznemiravanje i to je sve kulminiralo. Ja više nisam mogla da izdržim taj pritisak i morala sam da se vratim kod svojih roditelja. Pokušavala sam i dalje. Moj advokat je želeo da priča sa njegovim advokatom, nisu uspjeli da ostvare neku lepu komunikaciju, dešavali su se napadi na mene, naravno. Tako da ja sam i dalje za neki dogovor, samo da detetu bude dobro, ali gospodin ne želi. Također, bivši suprug ima zabranu prilaska prema meni još 6 mjeseci i tu postoji isto problem jer ja nemam nikakvu komunikaciju sa njim, ni preko telefona, ni uživo. A posao tvoj sada? Nažalost, izgubila sam posao u vrtiću. Pronašla sam drugi posao koji nije u mojoj struci. Nadam se da ću opet raditi u svojoj struci. Tako da, što se toga tiče, imam stalan posao, imam redovne prihode, imam lepu kuću, porodičnu kuću, sve uslove za život, za normalan život i stvarno želim da čuvam svoje dete i da se brinem o njemu i da budem tu svakog dana za njega i stvarno želim da on oseti što manje ovaj naš razvod i ove naše nesuglasice. Gospođa Živka, ja bi sada sa vama da dođemo do ovog vašeg ključnog stana i nekretnine koje želi da vam oduzmu. Vratit ćemo se na vašu tešku priču, na vaš težak put do Beograda, ali bi volila sada da se osvrnemo na situaciju, da nam kažete ukratko u kom stanu, u čijem stanu živite i ko to želi da vam uzme. To je pravo pitanje. U mom stanu živim, da smo ja i muž dobili taj stan. Mi smo imali i vikendicu u Lipovačkoj šumi. I tada, kad smo se uselili u ovom stanu, mi smo živjeli na Čuburi. To su bile one kuće, a to je to ostavio muž bratu. Pošto imao decu, nije imao stan, ostavio. Ja nisam bila da dođem u te solitere. Došli smo i to je naš ceo život radnog staža. To smo imali, to smo dobili. Pošto nismo imali decu, nismo mogli dobiti veći stan. Jer nismo imali decu, moj muž nije imao decu. Nesreća njegova sestra, najstarija, nije imala. Pa posle on je imao. A posle sam čula i moj svekar je usvojen isto, nije se imala neko pleme, tako. Ali kad smo bili u Skoplju kod doktora, tamo smo mi išli kad smo bili. Moja svekarva, koliko je bila veliki čovek, ona meni kaže, sine, zar misliš svoju sreću da ostaviš zbog njega? A on kaže, ona ko uradi, idem da se udavim. Mene je to toliko, ljubav je bila, brak je bio, mislim,
zaista neko kog si volao i sad to da uradiš, da budeš ti nečiji život. A njemu je dosta što nema. Zna da ne može da ima. Još ja na to, u smislu muškarcu, šta ostaviti? Kad je on to rekao, mami, ja sam rekla ne. On to nije zaslužio, on je mene... Ja sam se školovao, on je mene školovao. Kad sam došao u Beograd, ja sam se školovao u Božderađi, išla u večernju školu, završila se, pa sam posle završila trgovačku, pa frizerski, pa sam radila jednu i drugu. On mi je bio i tata i muž. To je, ne bi, mislim, za nikogo, ali, nažalost, što ne znam, ne bi mogla da pričam. Koji je bio razlog? Moja porodica se umešala. Moja snaja sa njime. Na koji način? Kako se umešala? U ljubavi. I... Kako ste vi to saznali? Pa ja ih je zatekla, pa moj brat ih dva put našao. I vi ste ih zatekli? I on meni, da. Kako ste ih zatekli? Posle koliko godina braka se to desilo? Ju, pa to je kako to je bilo, pa to je bilo već pred kraj, dve godine pred kraj kad su se razveli. To je dugo trebalo. Kaže on meni, znaš šta, pošto moj brat, vidite kako je to. Moj brat je ljut bio na njega, nije bio na svoju ženu da raspravi, nego je na njega ljut. Neće on uopšte da dođe kod nas. I on meni kaže, znaš šta, Živka, on ima dva sina, sad porastu, čuju to i ovo. Šta ćemo mi onda doživjeti? Da? I mi smo se sporazumno razveli. On je otišao u vikendicu. A vaš brat je oprostio ženi? Vaš brat je oprostio ženi neverstvo? Da. Ma ja sam ostala u stanu sasvim je normalno bio fair. Sve je ostavio u stanu. Puno svega i jednu rečenicu koju, ali ja sam mnogo volela vezana za moje, ja to nikako nisam mogla da prihvatim, zato danas to plaća. On meni kaže. To je vaš muž vama rekao? Da. Šta vam je rekao? Kaže da čuvaš taj stan da te neko ne prevari. To je sve tvoja zasluga. Ja sam veliki ekonomista i radnik. On je to poštovao i mi smo tandem bili. Kaže, ali čuvaj se od tvojih, oni će ti napraviti nešto. Vidite, vi svi su oni znali, ja to nisam mogla da verujem ni da znam. I sad, ko traži stan i ko vam otima sad stan? Da. E, sad je sve to dok je nekako... Počelo dok je moj brat bio živ, sve je nekako to išlo. On je započeo, jer sam ja, kažete vi pre mene, kom ćeš taj stan. Ja sam kako treba, po protokolima svakim domaćinstva, ovaj brat je stariji, Milan je stariji. Ja sam ponudila Milanu stan, ali... Pošto ja imam malu penziju, ja imam jako malu penziju, ja sam kasno počela da radim i u slobino vreme nas su rasturili, mene su u radnji pobili ljudi za jedan hleba, pocepali su ga ceo u radnji. Znate kako je bilo ono? Svi je nas izbacivali napolje, meni je radnja na džermu otišla u vazduh. Eksploziju stavili, ko je, Hrvati, ne znam, da se ja za mnogo godina otišla, ono, sve je meso i sve je rastureno. Toliko se toga događalo, tako da sam ja imala malo radnog staža i imala penzije. Ja sam rekla, Milan, da ti stan dam, ali ja ostajem u stanu doživotno i
ja imam malu penziju, ti moraš mene da izdržavaš. Kako ste vi njemu dali ugovor u poklonu? Kako je to bilo? Doživotno izdržavanje. Ostavim stan posle smrti. Ugovor u poklonu on je to. Da, posle smrti ostavi stan, ali da ja u tom stanu živim, da me niko uzmira, da je slučajno kosa da mi izbaci ili nešto. I mora da mi se pomogne. Jer ja, moja je sve što imam taj stan. E, sad je on i bio u škripcu. Deca stigla. Dva sina blizaca, čerka je se bavila sportom. Kajakom i s time, on je progurao, on je jako, deca su mu mali. To je biser odlučio. Živka, nastavit ćemo razgovor. Mi na liniji imamo Slavku Babić, advokata. Prvo, dobar dan, Slavka. Da li se dobro čujemo na početku da proverimo vezu? Čujem vas. Slavka, prvo ovdje smo imali borbu za starateljstvo. Verovatno ti u praksi imaš tog iskustva. Koliko se sada bračnih parova razvodi, a i to taj težak razvod doživljavaju i onda ima ta mučna borba za starateljstvo? U praksi svaki treći ili četvrti brak je razveden ili je podnet zahtev, odnosno tužba za razvod braka. Najveći problem je ukoliko u toj porodici postoje deca, jer onda i supružnik jedan i drugi želi starateljstvo nad decom. Ukoliko oboje roditelja su zainteresovani da dobiju starateljstvo nad decom, taj postupak može da traje i par godina i taj postupak je jako mučan za sve, i za roditelje i za decu. Neretko budu i veštačenja, znači prvo se uključuje centar za socijalni rad, nakon mišljenja centra za socijalni rad izjašnjavaju se roditelji, da li su saglasni ili nisu. Ukoliko nisu, onda se poverava veštačenje, da kažem, sposobnosti da bude roditelj jedan ili drugi ili da bude staratelj, odnosno koji će roditelj da se stara o deci i koji će da bude model viđanja sa roditeljem koji ne vrši roditeljsko pravo. Nataša Jovanović, koja je nama gost u ovoj emisiji, je rekla da ima otuđenje deteta u svojem sad ovom životu i sad ovdje šta se radi u svom predmetu. Šta bi sad ona trebala da uradi ukoliko je otuđenje deteta, kako ona kaže? Nisam razumela kako otuđenje deteta. Dete joj je oduzeto potpuno, jer ona lišena roditeljskog prava? Nisam lišena roditeljskog prava. Postoji samo privremena mera gde ja viđam svoje dete svakog drugog vikenda u mesecu. Dakle, privremenom merom je starateljstvo povereno vašem bivšem supružniku? Da. To traje već dve godine tako, zato što je centar u Jagodini pristrasan i na strani oca zbog političkog uticaja. Dobro. Jeste pisali pritužbu na rad Centra za socijalni rad Jagodina? Naravno, jesam. Pisala sam ministarstvu, dobila sam odgovor, pisala sam svakom mogućem ministarstvu koji su uvek prebacivali na ministarstvu za brigu o porodici i obavljeno je veštačenje u kliničkom centru Kragujevac gde smo bili prisutni dete, otac i ja. Sada čekamo datum za sljedeće veštačenje koje će biti na Institutu za mentalno zdravlje u Beogradu. Dobro. Na tom prethodnom veštačenju da li je doneto neko mišljenje? Jeste, doneto je mišljenje da smo oboje sposobni da vršimo roditeljsko pravo, da je dete nadprosečno inteligentno i da bi trebalo sud da obrati pažnju da dete provodi što više vremena sa onim roditeljem sa kojim ne živi. Nisu dali ništa konkretno, nikakav konkretan nalaz. Nisu dali ni predlog kako bi to viđanje trebalo da izgleda. Ne. A recite mi, sud u svojoj privremenoj meri, odnosno tom rešenju u privremenoj meri, obrazlaže zbog čega je otac podobni roditelj? Da, obrazložili su zato što je on sposobniji, zato što je on podobniji kao roditelj, više obraća pažnju na detetove potrebe, više se stara o detetu, samo ne znam kako. Dete koliko ima godina? Dete sada uskoro puni 8 godina. U tom trenutku je imalo 4,5 godine i takav nalaz smo dobili. Dete je imalo 4,5 godine. Da, taj nalaz je sad zastareo nalaz, definitivno. Dete, kada su ispitivali veštaci, šta su uočili i kako je njihovo mišljenje vezano za dete, dete je imali, da kažem, neko svoje mišljenje sa kojim bi roditeljem hteo da živi ili prema kom roditelju pokazuje veću bliskost?
Dete se nije konkretno izjasnilo sa kim želi da živi. Primetili su da kada se govori o našem odnosu, o odnosu bivšeg supruga i mene, da je dete jako uznemireno, da dete postaje napeto, da je razdražljiv, da prosto želi da izbegne tu temu. I da li su samo nalaz o njemu da je nadprosečno inteligentan i da kada god se pomene ta tema oko razvoda, da dete kreće da se uznemiri? Zato što je postupak dugotrajan, jako dugo traje, dete je traumatizovano institucionalno jer je išao verovatno i u centar za socijalni rad, kod psihologa, pa onda veštačenje i sve to ostavlja posledice na decu. Da, ta isti psiholog iz centra za socijalni rad u Jagodini je meni oduzeo dete u sred noći zajedno sa direktorkom centra, a dete i dan danas, evo već godinu dana, verovatno obavlja često razgovore sa tom istom osobom. A takođe mi govore da bivši suprug planira da vodi dete kod još par psihologa u nekom drugom gradu, čak i ovde u Beogradu, koji će obaviti još neke razgovore sa detetom. I ja smatram da je to još veći stres, jer neka nepoznata osoba opet iznova podseća dete na sve te stresne situacije kroz koje je prošao. Da. To za dete nikako nije dobro, pogotovo u tom uzrastu od 8 godina. Dete je verovatno vezano i za jednog i za drugog roditelja. Zajedničko starateljstvo nije moguće jer nema saglasnosti između vas i vašeg bivšeg supružnika, ali svako bi trebalo za sada da idete na to da se proširi model viđenja, pa onda da vidite kako ćete proći ovde u Institutu za mentalno zdravlje gde stvarno rade vrhunski stručnjaci u Beogradu. Evo, nakon godinu dana uspjeli smo da proširimo taj model viđenja jer oni su namjerno odugovlačili i što se tiče centra i što se tiče osnovnog suda u Jagodini da naravno dete provodi što više vremena sa ocem, da ja izgubim taj neki kontakt sa njim. Čak mi je smanjen kontakt preko telefona i uopšte nisam uključena kada je, na primjer, krenuo prošle godine u prvi razred, nisam uopšte pitana za izbor škole, niti bilo šta slično, on je o svemu tome odlučivao sam. I smatram da na taj način se kupuje vreme. To sve ostavlja velike posljedice na dete i, nažalost, takve su nam institucije gde sve to ide tako sporo i ozbiljni su propusti u radu, mogu da primetim. Baš ozbiljni propusti. Kada je u pitanju i izbor obrazovne ustanove, to je škole, potrebna je saglasnost oba roditelja po zakonu, bez obzira ko je staratelj. Tako da sam pitana uopšte, niti sam nešto potvrdila, gospodin je sam izabrao školu, dete pohađa tu školu. Škola je morala tražiti potpis oba roditelja. Ne, nažalost ne. To je Jagodina u pitanju, tako da tamo važe verovatno neka druga pravila. Slavka, za kraj savet za sve one mlade bračne parove, ukoliko se razvode, da to malo nekako sporazumnije se razvode i da ne dođe do tih nekih svađa i ovakvih situacija kao što je kod Nataše. Da gleda se stvarno da je dete najbitnije u svemu. Stavi interes deteta na prvo mesto ispred inata, ispred sujete, ispred besa, šta god, ispred ljubomore. Ipak deca su nešto što im ostaje za ceo život, da se potrude da budu prijatelji pre svega zarad deteta. Hvala vam, Slavka, na ovom uključenju. Ovo je bila Slavka Babić, advokat. Živka, stali smo kod vas gde ste rekli da ste vi, ja to kao gledam, da je to ugovor u poklonju. To ugovor u poklonu bio ili vi ste njemu dali taj stan, ali da on vas izdržava. Da. Pa, jer to je mene sredstvo sve koje imam. Jeste vi to potpisali? Ne, nisam. Vi ste to usmeno ste se dogovorili? Ne, ja sam se s njime dogovorila i dalo mu ugovore da on to prevede na sebe, da plaća stan, pošto ja više ne mogu, i da prihvati moje izdržavanje i ja u stanu. I to je trajalo 3 meseca. On nije mogao, pošto on imao 3 dece, on nije mogao finansijski. I kad treba da se plati kirija, kad dođe da spate dažbine, on nešto, nemam više, ja imam voliko. Ja kažem, pa ja da sam imala, ja ne bi davala. Onda sam ja mislila da prodam taj stan, da zamenim za manji, pa da imam sredstava za život i da imam stan. On to nije mogao, ali on je bio jako fair. On je vratio ugovore i nije mogao.
Ja sam to isto ponudila ovom majmunu mlađem. Ja sam njih izdržavala, ja sam njih krstila. Ja sam njih školovala celo vreme. To je sin od brata, kad kažete mlađi. To je sin od brata. Pa, braća su moji bratanci. Prvo starijem, kako je normalno, nije mogo. Ja sam pitala ovog mlađeg. To isto. Međutim, oni dvoje su se zakačili. To je to, takvi su roditelji, sve su deca od roditelja. Sve ono što ne valja tako upiju i sprovedu. Moji brati, oni su imali robiju, ne brak. Sve je čuvao, državao Dragan, ovaj mlađi sin. Zato danas je imao potporu da isto on to radi. On i ovaj stari brat, ko da nisu braća. Kad su došli, ja sam se tad razvela, ostala sam u stanu i oni su dolazili i pre, dovodili im tu slike u gostima kod mene, to je bilo jedino ja. Onda je brat bio u Rad Beograd radio i tu je bio na terenu. Snaja je bila u Zvečanu sama. I oni su došli i kod mene su se uselili, ja sama, da studiraju, da završu. I šta ćeš, nego treba da povodeš, smatrajući sutra kad meni treba, valjda će mi se naći i moraš da učiniš da bi dobio nešto. Oni su celo vreme studije bili kod mene, ono na vrt. Na kraju da sam uzela i mamu moju iz sela, jer sin i dva unuka nisu mogli babu da prihvate, da održavaju. Nego sam ja ženu uzela iz sela u Beograd, pa sam ja sama radila. Njih dvojica studente, majku i brat tu je bio na terenu, uvek je bio tu kao kod dece i kod mene. Sve je to bilo, ja sama radim. A jako loš, posle, kad su završili, ovaj jedva završio, bio loš student mlađi, jednu godinu pao. Ovaj stari se u međuvremenu našu devojku, ja sam tu pravila svadbu. Vi ste finansirali svadbu? Ja pravila svadbu u mom stanu, našla salu i tu. To je bila svadba, znate kakva. I on je posle otišao na stan, jer je devojka imala tata njen kupio tu 44 deki deo stana. Mi ćemo sada pogledati još jedno čudo manastira Ostrog. Dragana Vasić iz Sjekovca kod Broda preživela je pad sa litice kod manastira Ostrog bez težih povreda, iako je pala u provaliju od stotinjak metara, odakle su je izvukli spasioci. Vasićeva ispričala da je u Ostrogu boravila 16. jula 2022. godine, gde je prenoćila u manastiru, a sutradan bila na molitvi i poklonila se moštima Svetog Vasilija Ostroškog čudotvorca. Pre polaska kući, kaže, uzela je štake iz autobusa, došla do litice i ukliznula se, te pala u provaliju od 80 do 100 metara. Prema njenim rečima, iako je udarala o stene, nije zadobila ni jedan prelom, što su utvrdili u urgentnom centru u Podgorici, gde je odvezena nakon što su je spasioci izvukli. Snimali su me, nisu mogli verovati da sam pala sa tolike visine bez jednog preloma. Malo me bole noga i leđe od udaraca o stene i imamo grebotine po telu i licu. Spasio me Sveti Vasilije. Aleksandra, i tebi je pomogao manastir Ostrog. Tako je. 2012. godine i to je zapravo bila svetla tačka da ja prihvatim cerebralnu paralizu onako kako zaista treba. I tad sam zaista shvatila da ona nije bolest za mene, nego moj najveći životni dar. A kako si odlučila da odeš? Samo sam osetila potrebu da treba da idem. Pre toga sam sanjala Svetog Vasilija tri noći za redom. I to je bio takav san da ja kroz svetlo vidim Svetog Vasilija na kamenu, ništa mi ne govori i čujem neki glas koji mi samo govori dođi.
to je bilo neverovatno. Ja sam pomislila, ok, jedan san i neću se više ponavljati. Nakon 5-6 dana taj san se ponovio dva puta i ja sam odlučila da sa svojom rođenom sestrom odem na Ostrog gdje je moja razredna Branka Kostić vodila. Kako sam ušla na kapiju Ostroga i kako sam zakoračila, tako sam počela da plačem. Ja sam ridala, ja nisam mogla da se zaustavim. Svi ljudi koji su tamo bili, a bilo je na stotine ljudi, su se okrenuli i nisu mogli da veruju što se dešava. Zašto ova devojka plače? Onda mi je prišao jedan monah i rekao, pustite je. Postoji nešto što ona ima da isplače i postoji nešto što... Ovo će biti u stvari prelomni trenutak njenog života. Ja sam ostala, naravno, u čudu. Vodili su me za ruku, dakle, i tada nisam mogla samostalno da hodam. Vodili su me za ruku. Ja sam ušla kod moštiju Svetog Vasilija. Spustila sam ruku na moštiju Svetog Vasilija. U tom trenutku sam osjetila samo kako kamen iz mog tela, iz mog srca nestaje. Kako se moja duša oslobađa. Kako ja krećem normalno da dišem i kako odjednom nemam teret koji sam nosila 12 godina. U tom trenutku sam spustila ruku i počela sam da plačem. I uspjela sam da zamislim svoje tri želje. 12 godina kasnije, evo sada je 2024. godina, sve tri želje su se ostvarile. Ja danas hodam na svojim nogama. Prva želja je bila da mogu da pređem samo 100 metara, sama, da ne mora mama ili sestra ili bilo ko da me vodi za ruku. Ja danas prelazim 3 km sama, šetam sama po ulici, znači niko me ne vodi. Druga želja je bila da u moj život dođe čovjek s kojim ću moći da treniram i koji će razumeti ono što ja želim i koji će mi pomoći da postignem sve i da nekako svoj život dovedem u normalu. Bog mi je ostvario i Sveti Vasilije da taj čovjek dođe u moj život. To je Dejan Maladenović koji drži fitness centar Spartan Gym i ja sam rekla da je to najbolji čovjek kog sam ja srela u svom životu i da bez obzira koliko ja nisam verovala u tom trenutku, jer sam ja ušla u teretanu i rekla ovo je moja posljednja slamka za koju se ja hvatam i ovo je posljednji pokušaj da ja uradim nešto od svog života jer imala sam dvije rehabilitacije pre toga. Jedna je bila dobra, druga nije. Znači nismo dobili nikakve rezultate. Ja sam ušla i rekao pokušat ćemo da uradimo sve što budemo mogli. Evo, 6 godina kasnije ja se penjem sama u stepenice, ja silazim sama, ja treniram tri puta dnevno i vodim normalan i samostalan život. Treća želja sa Ostroga je bila da mogu da se zaposlim i da radim i da samostalno zarađujem i da ja osjetim da i ja također vredim pored toga što imam nju. I da mogu da pokažem ljudima da bez obzira koji problem u životu da imamo, da li je hendikep ili ne, i šta god da imamo u životu, isto toliko i vredimo kao i normalni i zdravi ljudi. Ja danas radim kao programer i web dizajner i zarađujem od svog posla. Također sam i član humanitarne organizacije Humanist već drugu godinu za redom, gdje pomažemo deci kojima je pomoć potrebna u pitanju novogodišnjih paketića i svemu što je vezano za taj sajt i web dizajn. Aleksandra, još jednom ću reći, velika čast što si sa nama ovdje u emisiji. Malo da se vratimo na onu operaciju koju si se plašila i koju nisi htjela da odeš. Da, to je, ja sam osjetila da će se nešto strašno i veliko desiti tada. Ja imam jako pojačanu intuiciju, ne znam zašto je to tako, ali zaista osjetim neke stvari pre nego što se dogodi i onda mi bude kao da sam ih vidjela već, kao da sam ih već srela. Ali nažalost morala sam da odem. Otišla sam, 28. juna mi je u stvari operacija bila otkazana zato što nisu imali slobodnu salu za operaciju. Ja sam tada morala taj dan da se pojavim na ispitu za srednju školu. Dakle, ja se nisam spremala za srednju školu, nisam učila za maturski ispit. Ja sam položila maltene bez greške, sve tri i upisala gimnaziju. Dešava se operacija 28. jula, operacija je trajala 6 sati. Kuk se vraća 25 stepeni napolje. Ja postajem životno ugrožena, ne znam zašto, ali nakon operacije sat vremena moj život visi u koncu. Tako što sam počela sam da se gušim od svih silnih aparata i nisam osjećala donji deo tela, nisam osjećala noge, pete, ništa. I samo sam počela da se gušim i u tom momentu
Ja sam iščupala svu aparaturu sa sebe i tako sebi spasila život. I nakon toga 3 mjeseca sam bila u krevetu bez pomeranja. Dakle, doktor mi je došao i sa rečima: Aleksandra, ti nećeš moći da iz kreveta izađeš 3 mjeseca. Dakle, morat ćeš da ležiš apsolutno bez pomeranja, gdje nogu ne smem da pomerim. Ne smem da sednem, ne smem da apsolutno ništa. I to je zapravo, u tom trenutku sam shvatila koliko je molitva zapravo važna i koliko je vera u Boga važna. I kada je, verujte mi da kada je Bog sa vama, vi možete sve. Jer ako On veruje u vas i ako vi verujete u sebe da možete sve što zamislite, ne postoji ni jedan čovjek na ovom svijetu koji može da vas zaustavi da bilo šta od toga ostvarite. Kasnije si posle 3 mjeseca izašla iz bolnice. Tako je. I krenula u srednju školu. Tako je, ja sam krenula u srednju školu. U stvari, nisam krenula odmah u srednju školu. Prvu godinu sam davala uporedo. Dakle, kad sam krenula u drugu godinu, prvu godinu sam davala uporedo, jer sam ja morala i kući da ležim narednih nekoliko mjeseci da bi se noga oporavila i svakodnevne vežbe i terapije. I prosto nisam mogla da prisustvujem školi, ali sam imala svoje prijatelje i svoje drugare. Imala sam, to jest imam i danas najbolju drugaricu koja je i danas sa nama tu, iza velika kamere. Velika podrška. Moja Dragana, koja mi je sve slikala i snimala šta su radili u školi, kako ja ne bih propustila. Dakle, kada sam se vratila u drugu godinu, dala sam uporedo i prvu i tako nastavila normalno školovanje. U srednjoj školi smo dobili učionicu, kako ja ne bih išla na sprat gore dole i kako me ne bi mučili. Tako da sam završila gimnaziju i odlučila da upišem dalje, da nastavim dalje da se školujem, jer sam smatrala da prosto sam mogu i želim da dokažem da mogu. Prvo sam na sebi, pa onda i drugima. Da budem primjer drugima. Upisala sam web dizajn u Novom Sadu i programiranje i to sam završila sve u roku sa 10-kom i danas se bavim programiranjem i web dizajnom. Koliko je ova tvoja priča pomogla onima koji imaju isti problem kao i ti? Ja moram da vam kažem da ja svoja prijateljstva imam i po 10 godina. A ta prijateljstva su nastala upravo u bolnici, upravo u toj sobi 203 na Banjici, gdje smo svi delili iste muke. Dakle, ja sam bila sa ljudima, sa 13 ljudi u sobi, gdje je beba od 7 dana i baka od 77 godina. I ta prijateljstva traju i dan danas. Imam svoje prijatelje, ali verujte mi da nemaju svi ovakvu jačinu i mene često zovu prijatelji i kažu: ti si pogrešila profesiju, ti treba zapravo da budeš psiholog, jer si ti svojom snagom primjer svima nama da mi ne treba da odustanemo. Ali su svi ti ljudi i sva ta deca su jako veliki borci. Ja bih samo zamolila svoje roditelje, sve koji imaju decu, koji bilo koji problem da imaju u životu, sedite i pričajte i razgovarajte sa svojom decom. Ako ih ne razumete, samo ih saslušajte, jer otkako sam odlučila da svoju priču izlazim javno i da počnem da pričam o njoj javnosti, ne mogu da vam objasnim koliko mi je poruka stiglo. Ja ne mogu svojoj mami da kažem ono što kažem tebi. Ja ne mogu svom tati da kažem ono što kažem tebi. Oni me ne razumeju, oni me odbacivaju itd. itd. Ja mogu kao prijatelj da stanem uz njih i da vam kažem ja vas potpuno razumem, ali ne mogu sa te roditeljske strane da dotičem. A šta na primjer ne mogu da kažu? Pa ne razumiju roditelji. Roditelji nekada ne razumiju da smo mi umorni. Da smo mi umorni nekada od terapija, od svakodnevnih vežbi itd. itd. Od silnih operacija. Imam drugaricu koja je imala 9 operacija. Koja je život i sada skoro visi o koncu. I prosto roditelji hoće najbolje za svoje dijete. Ali ne razumiju da koliko god da mi treniramo, koliko god da vežbamo, isto toliko je nama i važan odmor. I mnogo je teško psihički da prihvatite to što imate. Meni je bilo najteže psihički da se izborim sama sa sobom, da shvatim da će ona biti tu ceo život, da ona mene neće napustiti i da kada budem imala 30-40 godina da će ona biti tu. Ali sam ja našla motivaciju i meni je glavni motiv bio da sam ja želela svoje djeci da budem primjer sutra, jer ja želim da budem roditelj i znam da ću najbolji primjer biti svoje djeci, a i svoje djeci ovog svijeta i da... I zato nikada nisam odustala. Apsolutno i samo zbog toga nikada nisam odustala. Aleksandra, a koliko se toga događa, u mom komšiluku ćerka izbaci majku iz stana napolje. Izbaci je ko kofer. Ušla žena u radnju da pita telefon gde će, šta će. To danas deca rade, bre, pa vi, ja zato poštujem ovu mas. Pustite malog
Jedan čovjek je ovdje rekao, ako se država ne pozabavi nama starima, mi smo gotovi. Ako smo mi sve održavali, vi nemate pojma koji... Znaš šta je, kao ono lavovi u prirodi kad čekaju lana tamo i pazi ga gde je, šta je. Ja sam šećeraš na insulinu. Mene je zabranjeno kod lekara, u opštini, u stambenom. On mene stalno ukida telefone. Preko terase ko, buša. Kažite, kakva je sada situacija sa tim vašim bratancem? Šta se sada dešava? Dešava se da ide, sve mi je ukinuo, po poznanstvu ja nemam pristup u domu zdravlja. Nije tela insulin da mi zameni, ili je pojavio se nov, treba da se prepiše. Pa je iz apoteke žena poslala me kod njenog doktora. Da on to reši. Čovjek poludio, šta ja tu mogu, šta je rekao. Pa vaša prijateljica, vi tu isto radite šta možete. Jer sizne više ne daje taj stari. I mene se prekida terapija. I ja sam, on me posla, sam mogla da odem kod upravnice doma zdravlja da je pitam, da je zamolim. Ona kaže, recituju da... Rekao, nemojte, recituju. To ako vi uradite, ona je otišla da je ona meni prebacila. Inače, ja samo terapiju, ja sam šećeraš, ja godinu i po dana nikakvu kontrolu, niti mogu da se pobolim, niti ako da primim. Oni samo paze da je to Draganova žena rekla, tako je. Obsturirana svugda, svugda. Kako je to moguće? Na osnovu čega moguće, on može on da vam stopi? Ja sam jednog advokata uzela. To mi prijatelji iz Topole, to, ja kažem, ovo su životne priče, ljudi, prikažite, pomognite nesretnom narodu. Ovi mladi su, ali su narod u godinama i svoje, i tuđe, ne znam sve koje gore, sve je isto. Koji vam je sada najveći problem? Kako, na koji način, kako kažete, obstruiše on vas? Eto, šta mi je najteže u svakodobnom životu? On nikakav način sa mnom ne dogovara, ni to sa mnom ne priča. On radi što, on, čim ja izađem, on dođe, pokupi sve i on radi što radi. Vi ste još uvek u tom stanu? Da, pa normalno. I nema namere da ne izađem nikad. Ma nema šanse, može mrtve da izbaci. Može da izbaci. On menja, on je tad, nije pristao za izdržavanje, nego samo doživotno. Sad je promenio. Sad je samo poklon su mu dala. Ovde je rekao advokat kod vas. Poklon može, ali treba taj poklon posle ti da odradiš. E, ako to ne odradiš, kako si ga lako dobio, tako ćeš da izgubiš. A on se drži toga i on... On ima parom plaća, on ide uošto sa mnom neko, sa bratom neko, kako mu je brat došao tu u toj zgradi da bude upravnik. To on čepi mene, preko terase uzme račune od telefona, on mene ide, ukida telefon, preplate. To je nevjerojatno, to je čovjek poludeo uopšte. Niti se viđamo, niti on mene šta pita. A vi ste rekli da on ima svoj stan, znači njemu... Jeste. Deca velika čerka je se udala, pobegla od njih na stan još dok je bila devojka. Pa šta ćemo onda još jedan stan? Pa imam bre još jedan, majka mu sam u stanu živi u doktora Ivana Ribara. Sama 90 godina sama živi. Kuću od brata sa tri sprata u Aranđelovcu uzu. Oni dvoje, ja kad sam bila... Ono kod vas, on je ušao u stanu i tu je bio da sam ja skupljavao potpise. To su one terase podkrovne velike. Ja tu, pošto je stan leži, ja sam tu tražila od stanara potpise da ja to koristim. Ja sam dobila potpise i sa ličnom kartom i bez ličnog. Znate šta je on sad tu uradio? On je tu dokucao gore. Otkupljujem da mi dozvolite da otkupi Živka i sve ona plaća. Taj potpis preslika.
cara bili kupiti. I to do Stalja ide. Mene su prijatelji iz Topole, kad sam ja nekad čila, ja sam njega pitala, on je majstor pravi burad, sad svi su se za ta vina i on, da li on ima, znam kod njega dolaze svi. I kaže, imam mog advokata, ja ću Živka ti pomoći. Tog njenog advokata njegovog, on je poslao sina i snaju, taj mi prijatelj i čerku. Došli su tu sa tim advokatom. Uzeli su papire da vidi. On je to sve snimao. Sutra dan otišao kod njega. Sve je izvadio to što smo mi pričali, to što ima sve. Platio mu. Uzeo od ovog čoveka 200 evra i on radi. I on za njega radi. A samo kratko da nam ispričate pokušaj trovanja. Pokušaj trovanja. Da, treći put je bilo. Još treći put. Ja znam, i to sve uveče kad sam sama. Ja sam došla, šetala, posle ručka šećer, šetala, došla, legla. Ima na sobica, sam tu legla neki kauč stari. Ja sam tu legla, zaspala. I ja više ne znam, zamislite, da sam ja pala sa kreveta. Ja sam tako pala i danas me boli rame tu. I ovako je terasa i vrata otvorena. I ja ujutru kad sam ja počela sebi da dolazim, zima mi je. I ja se dolazim k sebi, ja vidim ja na podu, terasa otvorena tu. Ja zovem da kažem šta je. Ja uđem u kupatilo. Možete mislite vi to. Ja uđem u kupatilo. Razlupana i daska i poklopac od šolje. A ja ko kamen odspavala, tako reći, u nesvesti. Ja zovem njih, pitan. I oni meni odvedu na snimanje glave, urgentni centar, pa posle me odvedu, odu u dom zdravlja da uzu uput i odvedu me na neurohirurško odeljenje u Zemnu koje je otvoreno, na neurohirurgiju. Oni se dogovorili sa te, jao, i njegova žena mene vodi i sad pitaju šta ćete vi tu? A ona, pa ja sam vaša koleginica, pa kaže što ima veze. Ne, ona se sveje. I oni meni drže tamo na odelenju 15 dana i kaže, ja kažem, ovo je poučno. Tu da otvore, malo to da otvore, da vidu. To je, kaže, to se i ne vidi, kaže, to je rovito, to se i ne vidi dok sazri. 15 dana ležim tako. Kad je bilo iznenada dobijem da idem na operaciju, ali je posle ovde, da vidite rupu, da se otvori glava, da. I pošalje mene, oni došao, direktor tu u vizitu, oni meni kaže, idi u kupatilo, tamo čekati. Kaže onaj čovek, gospodje, znate vi što ste došli? Kaže, da se ošišate. Kobra, rekao, da se ošišate. Kaže, da pa zato se ovo poslali. Pa ako nema, taj se rodio koji će mi... Živka, zašto vi ne promenite bravo? Ako on ima već ključ, što vi ne promenite? Ja, sunce moje, četvrti. Stavila sam onaj metalni šipku i katanac. Nema, to sve otvara. Drugi dan je ušao i otvorio i odno sve računeš. A da ga prijavite onda, ako je sve ovo... Neću ga milicija. Zašto kaže milicija? Šta vam je odalo? Odno i zlato. Imamo požare. Lako je, naći ćemo mi račune. Nema problema. A šta vam je uzeo iz stana? Šta ste rekli? Sve. Sve vam je uzeo iz stana? Sve. Zašto nije uzeo? Zadnje, prvo je uzeo novac.
pa je uzo sve otpusne liste. Otpusne liste iz bolnice vaše? To što sam trovano, što sam lečeno, sve je to pokupio. To, ili ti ne znaš to svaki dan da vidiš? Ja kad sam nešto tražila da uzem na kontrolu, ja sam videla, otkud sam ja to mogla da sanjam. To je prošlo i prošlo. I nema, ja sam onako što njega nema. I uopšte nisam znala. Tako je nastavilo i kad su došli, i ja sam onda došla k sebi, kako ja osvanula na podu, a šolja izlupana. E, koliko se to išlo? Sve su snimci ukradeni. 4 snimka iz bolnice. Ništa nije urađeno. A Živka, da vi njega tužite? Pa da ja trećeg advokata uzimam, on to sve snimi i ode pravo, plati ga i sve ono što smo mi uzme, ljudi su svi danas podljivi, sve uzme, tog se završa. Sve trećeg imam. Advokata ste uzeli i... Isto, evo tu je, sve imam tu da piju. Jer sam kauciju dala, ovde u zemlju, kauciju dala i on je snimao, otišao i uzeo je to sve. Jer je on uvatio ga do kata kako on moje potpise falsifikuje. I pogledao to što on kaže, poklonu su mu dala. Samo, kucao i sve. I ja kažem, jel ovo vi vidite? Ja vidim, ja znam kako su moji potpise. Kaže, ovo su, kaže, isti pio potpise. On je došao, to je pocepao, uzeo je, platio. Da, ja sam otišao da nastavim da mi vrati novac. Ne. Ali Živko, poklon može da se ospori. Nataša, tvoja situacija, znači, ima pomaka, ti nastavljaš dalje borbu za starateljstvo. I moram da te pitam, opet sad nešto što je advokat pomenuo je tvoju veroispovest. Da, od samog starta on meni lepi neku etiketu da sam ja druge veroispovesti, da prosto najviše zbog toga gubim starateljstvo nad detetom, što uopšte nije istina i što uopšte nisam dozvolila svo ovo vreme da on to meni radi. Takođe, ni bivši suprug. A šta on navodi ako želiš da kažeš da si ti... Pa lepi tu neku etiketu da sam neke druge veroispovesti, da prosto nisam... Ne kaže koje, nego, ali ne razumijem kako je to ima... Da sam ja sad u nekoj sekti i da najviše zbog toga nemam prava nad svojim detetom, što uopšte nije istina i ja to... Nisam dozvolila, niti ću da dozvolim da neko tako ubire prstom u mene i da me tako neko etiketira, da me neko omalovažava tako i da prosto priča razne neistine o meni. To uopšte nije istina. Ne postoji ni jedan valjani razlog zbog čega ja ne bih ostvarila starateljstvo nad detetom. I ti ćeš se boriti u tome? Naravno, naravno. Borit ću se i dalje. Smatram da smo i deti ja žrtve ovog sistema, žrtve institucija, da... Su veliki propusti načinjeni što se tiče samog suđenja u Osnovnom sudu u Jagodini, ali neću se predavati. Kako se ti lično nosiš sa tim? Imaš ti svoj život ili si samo u ovoj borbi? Pa jako teško. Jako je teško zato što je to jedino dete koje imam, zato što nisam sanjala da će ovo da mi se desi, zato što znam da dete jako pati, da bi... sigurno voleo da mi imamo neku normalnu komunikaciju u vezi njega i da se ovo više ne nastavlja ovako. Da se prosto malo primiri situacija, da se malo spuste lopte i sigurno bi mu bilo drago da nas vidi da eto, najviše zbog njega se trudimo da imamo neku komunikaciju. Nataša, da li je dete promenilo odnos prema tebi? Da li se drugačije ponaša? Kada je dete u prisustvu oca ima razlike, zato što smatram da otac dosta utiče na njega i da mu ne dozvoljava da se dete ponaša onako kako ono želi, da ga zaustavlja u svojim emocijama. Koliko puta kada vidim dete, vidim da mu je jako teško, da bi sigurno voleo da priđe, da ga dodirnem, da ga zagrlim, ali ne sme od oca. Ima veliki strah od oca i otac ga stalno drži za ruku i stalno je pod... nekim strahom da li će učiniti nešto što ne sme ili će mu se, ako bude učinio nešto, prigovarati nakon toga ili mu se neće kupiti nešto nakon toga. Dete je od malena znalo da pokaže sve svoje emocije i od uvek sam učila dete da uvek bude prirodan, da uopšte nije
da ga ne bude stid da pokaže, bez obzira što je dečak, da pokaže sve svoje emocije dragi i u poziciju gosti, u društvu. Dragi gosti, hvala vam što ste bili deo ove emisije, izneli tako značajne stvari ja bi svog Ivana života. Da ovu emisiju završi Aleksandra sa rečima koje si da uputiš našim gledalcima. Može tako da završi? Može, naravno. Ja ću samo reći da nemojte da odustajete od sebe. Možete da odustanete od svih, možete da naučite da se odmorite. U redu je da vas nešto boli i da niste dobro, ali nikada nemojte odustati od sebe, jer ako vi verujete u sebe i ako ste sigurni da to možete, i ja sam 1000% sigurna da ćete uspeti sve što zamislite u životu. Ovim rečima završavamo emisiju Posle ručka.